Veliki pozdrav ljudi, dobrodošli još jedan naš Tutora podcast. Ja sam Goran Manasijević. Pre nego što vam najavim gosta, htio bih da vam kažem da je naš kurs engleskog jezika putem Memo tehnika i Mapa uma gotov. Koga interesuje, možete pogledati na našem YouTube kanalu animirane videe koji pokazuju kako izgleda naš kurs engleskog jezika, koji nije svakidašnji. Ukoliko želite da nas kontaktirate, možete putem maila koji vidite ovde ili na našu Instagram stranici putem poruka da nas kontaktirate. Tako da, eto, ne bih da dužim, svakako pogledajte kome je to potrebno, neka nas kontaktira i da sazna uslove kako funkcioniše taj naš kurs engleskog jezika. A sada da vam predstavim našeg današnjeg gosta. Naš današnji gost je... Kaženo je da oči troše 40% energije mozga na dnevnom nivou. Samo za funkcionisanje. A oči nisu vitalni organ. Ja nisam imala operaciju, ali sam nosila tvrda sočiva i moje kapke si mogu da čuješ ujutru kad trepćem koliko su suvi, škripe. Ona ljudi su jako neudobna, nikad nisam naučila kako da ih rukom izvadim iz oka, nego sam imala ono kao kad otpušavaš odvode, znaš, plandžer, jel? I time sam vadila ta sočiva, ali mi je jer moje oko više nije istog oblika, moja rožnjača nije lepa i sferična, nego je malo šiljatija i čudnija. Drugo, četiri oftalmologa kod kojih sam ja do tada išla su mi rekli da je to apsolutna glupost. Aha. I da ja ne mogu da očekujem ništa i da se ja lepo spremam za moju operaciju transplantacije rožnjača. Naše oči su dizajnirane za gledanje u daljinu, čovječ. I to za fokusiranje sitnog detalja u daljini, jer nekad smo lovili. Supermarket bio u šumi. Smo roboti koji su naštelovani na plus 3 ili minus 7. Mi možemo, imamo sposobnosti tokom dana, dioptrija ima svoju varijaciju, kao što ima kilaža, niko ne voli da se meri uveče. Oči tvorac uopšte metode oporavka vida vežbama jeste oftalmolog. Dr. William Bates, Njujorkčanin, čovjek žive u tamo 19. veku, dakle to postoji, ali ni tada nije ušlo u, da kažem, mainstream tokove, ugradi se veštačko sočivo i dalje možeš da dođeš na radionicu i da rešavaš svoju dioptriju, bez obzira što nemaš svoju rožnjaču. Ćao se. Ćao, Gorane. Čekaj da pomerim ovo ovako da ti ne smetam. Kako si? Dobro, hvala. Vidi, znači, kada mi dođu gosti sa kojima treba da pričam o, ajde da kažemo, zdravlju, ali ajde da kažemo da je ova tema vezana za oči i za zdravlje očiju, naravno, nekako to pitanje kako si mi je nešto što nekako ne predstavlja formu. Ne znam da li me razumeš. Znači, razumem. Nekako imam želju da sa tim sagovornikom koji nekako... Ali to je zanimljivo. Znaš, kad mi dođe neki glumac, pevač, nije me nešto zanimljivo da pitam kako je. Znaš, kao ja bi odmah sad to nešto... Ali sad, na primjer, ne znam, bili su mi tu ljudi koji su isto vezani za zdravlje, nutricionizam i tako dalje. Nekako sam imao želju da ga pitam kako je i da stvarno poslušam tu misa. Tako da nemoj da mi formalno odgovaraš, da. Nego pričali smo o nekom bureku jutros i to je super. Znaš, tako, tako da ljudi oprostite ako bude ono... Može da bude svega. kako si ovih dana i kako je uopšte, eto ne znam, baš smo sad i u neformalnom razgovoru pre ovoga rekla da se dosta stvari promenilo, u smislu da sad dosta ima radionice i tako dalje, dosta ljudi želi da promeni svoj način života, tako što će, i ova jeste tema vezana za to da ćemo pričati o tome kako da promenimo svoj način života, jer mi je to nekako ključna stvar, ipak neko ko nosi naočare, ima problema sa vidom, krucijalno menja svoj život. Kako da ne? Ono što, kad kažeš kako si, dobro sam, zaista sam dobro i zadovoljna onim čime se bavim, zadovoljna ljudima sa kojima radim, tako da mi je to veliki deo života, jer to čime se baviš je trećina tvog života ili pola budnog stanja, tako da smatram da je jako važno. Što se tiče... Siljela se kompjutera, kako se razume. Da, siljela sam se kompjutera, delimično, ne u potpunosti. Pa dobro, ali ne, ono pre ti je bilo ozbiljna preokupacija. Tako je, razvoj softvera i tako dalje, to mi je bilo nešto čime sam se bavila aktivno 11 godina, sad još uvek, ali onako kao kad imam prostora. Radionice idu dobro i slažem se s tobom da se u poslednjih godina zaista puno promenilo po pitanju pogleda ljudi na zdravlje u smislu traženja nekih resursa koji nisu oni svakidašnji. Ono što smo čuli i što nam prenose bake, deke, mame, tate, to je sve u redu, ali postoji još mnogo toga čega oni ljudi nisu imali dostup jednostavno da dođu do toga. Tako da ljudi su, što je meni jako drago, jer i sama sam taj tip, okrenuti kako da ja rešim svoj problem. Jer ne lečite niko, ti se sam lečiš. Uz dobra ili loša uputstva, jel? Koja će ti olakšaju ili otežaju.
Tako da u tom smislu i trening vida kao takav ne tiče se direktno zdravlja očiju, jer bolesti oka i sindromi raznorazni koji postoje, stanja oka, su nešto čime se bavi oftalmologija, i jako poštujem oftalmologe. Zbog toga, što se tiče optometrije, tu govorimo o problemima funkcije vida. Gde spada kratkovidost, dalekovidost, astigmatizam, problemi koordinacije očiju kao što su lenje oko, strabizam. To je moj domen rada. Što se toga tiče, zaista menja živote. To ti također hvala što si rekao, jer si me podsjetio na ono što mi je važno da kažem. Da li ljudi imali manje dioptrije ili jako visoke, što ja kažem, dvocifrene dioptrije, od plus 10 do minus 16 su nam učesnici na radionicama, gde postoji u miksu i taj strabizam i astigmatizam, ono kao neki ono treći točak koji ne želiš tu, jednostavno menjaju svoje živote i sposobnost normalnog funkcionisanja. Jer postoje ljudi, to prosto nismo svesni, da nam neko kaže, evo ti svo bogatstvo sveta. Ko je zadnje čulo kog bi se odrekao? Pa jeste vid. Ja mislim da je vid. Tač. I zašto je to tako? Jer vid utiče na kvalitet toga kako smo sposobni da živimo. Neko nije sposoban da čita, kao vidim, ali ne dovoljno dobro da bi čitao, čak ni sa naočarima. Neko nije sposoban da vozi. Bila sam jedna od tih. Kad jednostavno shvatiš sa 24 godine, ok, ovo više nije za mene. Čekaj, tu baš bi volao da te pitam, šta to znači nisi mogla da voziš? Pa moj vid je sa korekcijom, dakle sa tvrdim sočivima koje sam nosila, bio svega 40%. Uh-huh. Ovako procentualno pričamo, treba ti 100% vida da bi bio bez naočara. 90% ti treba da bi vozio, iako nemaš perfektan vid, možeš. Ali ti sad sediš za volanom i šta se dešava, šta, mutno? Slika je toliko iskrivljena, jer je moj astigmatizam, dioptrija je bila minus 4, astigmatizam jako visok, imala sam takozvani keratokonus. To je nešto gde su lekari svesni da u jednom momentu, pošto ne uspevaš da koriguješ vid očnim pomagalom, u mom primjeru tvrdim sočivima, jednostavno jedini savjet je operacija transplantacije rožnjače. A čekaj, u tom trenutku, pošto se ja ne razumem, da li to znači da ti je, ne znam, si bila razroka ili ne? Nisam bila razroka, već astigmatizam je taj koji koliki god objekat ili slovo bilo. Znači, kad imaš samo dioptriju, ako je slovo jedan metar, kolika god je dioptrija, ti vidiš da ga pročitaš suštinski, vidiš koje slovo. Ali kad imaš u miksu i astigmatizam i keratokonus, dešava se problem da je senka pod uglom. Aha. I, na primjer, slovo N latinicom, nisi siguran da li je N, H ili M. Tako da taj oblik uopšte ne izgleda kao nešto čime ti vladaš. Ja imam, u suštini, to oni su rekli, da astigmatizam je neizlečiv. Ja se sjećam kad sam išao na regrutaciju za vojsku, nama su davali one kao slova koje su u homogenoj strani, i onda ti kao, i onda se ja sjećam da sam ja nešto varao onog doktora, da sam ili ovako pomerao ili nešto, sjećam se radio da bi me pustio, jer kao bio blam da ne, da ne prođe rezultacije. Znači, da ti kažem ukratko o astigmatizmu, to mi je to tebi važno. Aha, ti si mi važan ovdje, ti moj sagovornik danas ovdje, pa onda svi gledaoci koji nas gledaju, slušaju. Astigmatizam nije bolest. Mm-hmm. To često vidim na radionici da ljudi doživa. Astigmatizam ili cilindar, to je jedna te ista stvar. Da znaš, da. Ono kad piše cilindar, jel? Ti si stručan. Da. Ti si bio sa milion pregleda. Ono što je važno reći, ja kažem, astigmatizam je problem gdje je nejednaka zategnutost određenih očnih mišića u tvom oku. Četiri gornji, donji, levi, desni. Neki od njih su nejednakog zatezanja i dešava se ta distorzija slike. O tome se radi. Kada uradimo vežbe, da se to sve relaksira, nemaš više astigmatizam. Astigmatizam naslediti bi bilo kao da kažem nasledila sam ukočeno rame od mame. Aha, aha. To je na tom nivou. Tako da nije bolest i nije nasledno, može se koristiti. Doduše vidi, kod mene si stvarno u familiji svi imaju. Znaš. Da, možda kod mene niko, ali ne znam kako sam se ja usrećila. kod mene znam da ono, bukvalno i sa majčine i sa očeve strane. Doduše, majka je jedina osoba u familiji koja nije nosila naočare u detinjstvu. Da, razumem. Znaš. A sad ću da ti kažem, možda familijarno imate iste navike. Pa moguće, jer da. Jer to kakav nam je vid je u dobrom delu i navika kako koristim oči. Jer veliki je sad disbalans u korištenju vida fokusirano na daljinu u odnosu na blizinu. Svi gledamo u telefone, jel ovako? Po cijeli dan, i kad završiš posao za kompjuterom, ti si uveče uspavljaš se s telefonom. A vidi, i tu mi je jedna zanimljiva stvar, kad sam slušao neki tvoj intervju, potpuno si me probudila kad si rekla da mi sada u ovom današnjem svetu živimo u kutiji. Jeste, od koja je ono par metara. Znači, par metara, to do televizora. Pa ne, ali znaš, ti stvarno kad pogledaš, ti kada izađeš, na primjer, iz zgrade, tebi je preko ulice zgrada. Opet se okreneš. Tuda su ograničenja. Ušao si u automobil, ispred tebe je automobil. Znači, tebi on ne daje mogućnost da sad ti gledaš negdje dalje. I stvarno kad pogledaš, to je ono, do 5-6-10 metara plafon je tvoj neki domet. Absolutno. Domet, a naše oči su dizajnirane za gledanje u daljinu, čovječ. I to za fokusiranje sitnog detalja u daljini, jer nekad smo lovili.
supermarket bio u šumi, ne na polici. Ili ćeš da ostaneš gladan, jel, ako ti vid funkcioniše kao danas, ono kao loše, ili će tebe nešto pojesti, nećeš videti neprijatelja. Mislim, i to je nešto što je kodirano u našem sistemu, to da, ono stotine hiljada godina mobilnih telefona neće da promene, jer jednostavno naš sistem je takav i svi se rađamo blago dalekovidi. Mm-hmm. Jer nije, nema ništa pogrešno biti dalekovid, ti vidiš dalje od nekog ko nije dalekovid, to je sjajno. Ali nastaje problem kad treba deca, recimo, da uče na blizu, da čitaju na blizu. Tu je problem. Nije problem u dalekovidosti. Znaš, tako da dosta stvari se meša i praktično ih ne razumemo. Uh-huh. Dosta učesnika radionica, ono, dođu ljudi, Gorice, ja ne znam šta ja imam. I pokažu mi svoj nalaz. Ne znaju da pročitaju svoj nalaz. Da li je to sad kratkovidost, dalekovidost, astigmatizam, progresivne naočare, multifokalne, bifokalne. Jednostavno, nema edukacije ni o tome. Ima na internetu, ljudi se ne snađu da potraže. Kako da pročitam svoj nalaz? Ajme to toga slobodno. Da krenemo. Ajde, volio bi da, evo, udarimo malu edukaciju. Da objasnimo šta je to minus, šta je to plus. Sad si objasnila šta je to astigmatizam cilindri, ali ajmo da to objasnimo šta je to što... Ili ajde možda da vidimo šta se to dešava u oku, pa na primjer sad moj otac ima minus, a ja imao sam plus. Mm-hmm. Plus dioptrija može nastati kod dece, može kod odraslih i to su dva različita na neki način, u stvari suštinski ista stvar. Hiperopija se zove kod dece, dalekovidost ili presbiopija kod odraslih, koja se očekuje ono kako nam kaže, ovaj, možda najde reći ću, očna medicina ili struka, da svima u jednom trenutku sledaju naočare. Ako si bio srećan da ne nosiš do 40. eto ti ga kreće taj plus. Staračka dalekovidost, odnosno gubljenje fleksibilnosti čitanja sitnog teksta na blizu. To je ono kad ljudima postaju ruke kratke. Znaš, ono, samo odmičeš i onda daj naočare ili da, da ti žena drži ovaj, za dva metra da čitaš. E, to je dalekovidost. Gubitak sposobnosti da čitaš na blizu i što je interesantno, dosta učesnika na radionici, to jesu mahom ljudi zrelijeg nekog, što kaže, uzrasta. Ja se šalim, svi mi treba budemo deca. Ovaj, od neke 40. godine dešava se zaista da ako krene taj plus i pređe plus 2, to je kritičan trenutak gde se gubi sposobnost vida na daljinu. Pa se i za daljinu nose naočare. Isto plus. Plus za blizu i drugi par za daljinu. Neverovatna pojava, jel? Ali to se može, to se može ovaj, također rešiti vežbama. Što se tiče kratkovidosti ili minus dioptrije je ono ne znam ko mi maše preko ulice, prostim jezikom. Problem vida u daljini. Na sitan tekst na jako blizu čitaju bez problema, na svom mobilnom telefonu mogu jako blizu prići jer nemaju plus dioptriju, ali minus pravi problem, ja, obično ljudi to prepoznaju za vožnju, ne vidim više u daljini ono gde treba da skrenem, ne vidim šta piše, ne vidim ko maše. Problem vida na daljinu je minus dioptrija. Minus dioptrija je sasvim, ovo što volim da kažem, jer je praktično za gledaoce da ljudi mogu da sebe preispitaju. Ako nosite do minus 2, ono, minus 0,5, 0,75, 1, 1,5, do minus 2, nemojte koristiti te naočare za rad na kompjuteru. Jer šta se dešava? I to niko ljudima ne kaže. Zato je neverovatna razlika između veličine minus dioptrije koju osoba može imati u odnosu na plus. Kod minusa sam imala učesnike i minus 21 dioptrija. To je nešto gde osoba vidi ovde i ne vidi dalje od toga bukvalno milimetra ništa. Tako da to je jako problematično. I obično se dešava zbog toga što se naočare nose nepravilno. Mm-hmm. Kad kažeš edukacija. Naočare nosi za ono za što su namenjene. Nekada im optičar kaže nosite naočare non stop, koji je tu razlog, ne želim da ulazim, ali neko ko ima vid minus 2 dioptrije ili manje, vidi kristalno jasno do 50, 60, 70 centimetara, potpuno bez naočara. Zašto ti na kompjuteru ili laptopu koji stoji jako blizu ili nosiš naočare? Knjigu, tako. Ili kad čitaš knjigu ili kad si na telefonu. Tvoj vid je tu dobar, skini naočare, nisu tome namenjene i zapravo oštećuju vid. Jer prirodna akomodacija koju svako oko treba da uradi, kada gledaš u horizont, napor ne postoji. Onako baciš pogled i sve je nekako opušteno. Čim ti neko kaže ovde gledaj, odmah osjećaš naprezanje, jer očni mišići moraju da zadrže fokus na jednoj tački. To inače nije prirodno za oko da gleda u jednu tačku. Oči žele da igraju, da rade. Jel? Tako da dešava se da se te minus 2 dioptrija koji koristim za rad na kompjuteru opterećuju sa dodatne minus 3 dioptrije. Napor za oko je minus 5. Jer to je prirodna akomodacija s horizonta na udaljenost neku normalnu za čitanje, 30 do 40 cm. I to, pošto to ljudi ne znaju,
Čekaj, ako sam ti dobro, sad ja ovo nisam baš najbolje razumeo. Mm-hmm. Tako da probaj da mi pojasniš. Znači, mm-hmm. ako ja na stavim naočare za daljinu... Minus dva ili manje, tako minus je. Dva i manje i koristim ih za... Za rad na blizu, što, gde radiš 8 sati. Znači, meni se faktički opterećenje oka nije više minus dva, tako nego je minus pet. Tako je, minus pet dioptrija. Jer prirodna akomodacija koju svako oko, neko koje nema dioptriju, moraš da uradiš kada hoću čist fokus na daljinu, kad gledam daleko u horizont, i fokus na blizu je minus tri dioptrije. Svakako. Ako nosiš naočare minus 5, to je minus 8. I faktički još tečeš svoje oko. Tako je. Praviš za oči jače naprezanje i zamaranje oka. Tako da, i vučeš ga ka većim dioptrijama, ka pogrešna stimulacija. A kontra, ako sam plus i hoću da gledam na plus daljinu... Nije problem. Plus nije problem, zato što kad si plus ti skineš naočare, ti na daljinu vidiš kao soko. Ja nisam imao, ja kad sam skinuo naočare sa 18 godina... Ja nisam imao problem sve do, na primjer, neke 32. treće godine i onda sam baš to, bio u fazonu, pa, verovatno se meni to vratilo i ja sam otišao kod doktora i on mi je ustanovio dioptriju 0 plus, i opet plus, znači ne minus, da li je bilo 0,75. I ja sam uredno kupio i ti ćeš vidjeti ako pogledaš moj podcast da ja u prve, na primjer, ne znam koliko epizode, ja, i onda sam pogledao podcast sa tobom. kod Ivana, naravno. I bio sam u fazonu, ja sad neću da nosim naočare. Hoću da probam, to mi je bilo kao neki prvi izazov da kažem, hajde da probam ja da opterećujem oko, možda na taj način mi ono, znaš, Iraku, ja sam stavio... Potakneš svoj sistem da radi. Tako je, tako. E sad, ne znam da li je to dobro, ili je to nešto što sad, znaš, ono, deluje mi kao kada tvoje oko stalno radi nešto pogrešno i verovatno zato dolazi, znači nije rasterećeno ili ima, pogotovo ako imam taj astigmatizam, a on mi je rekao da i dalje imam taj astigmatizam, da jednostavno ću ja sad samo mi ići dioptrija manje i manje. Međutim, ja opet one male na lekovima ili ne znam gde, ja to i dalje ne mogu lepo da vidim, da pročitam, ali nije da je sad otišlo u ne znam koju krajnost, ono sad ne znam, ne mogu još nešto da vidim drugačije. Ima dosta ljudi, baš i učesnici, koji imaju i veće dioptrije od tebe, onako duplo, jel? I kao, ja jednostavno neću da nosim naočare. Kažem, samo mi reći, jel voziš takav ili takva? Kao, ne vozim. Rekao, okej. Postoji granica dokle to možeš da radiš, ti možeš, jer to je jako mala dioptrija i na taj način neće tu doći do zamaranja oka. Ako bi neko ko ima veće dioptrije samo rešio kao, bacim naočare ili sad, ne znam, radim vežbe ili ne radim vežbe, nego hoću da podstaknem svoj sistem, to bi bilo prenaporno. Jer postoji tačno granica i moment kad ti trebaš da svojim očima daš podršku, koliko je dioptrijska podrška koja je potrebna, a koliko oko može samo. Oko može samo nekih 10%. Da nadomesti nedostatak u dioptriji. Jer postoje tri para naočara. Ja kažem, od svega postoje tri para. Postoje odgovarajuće naočare, prejake i preslabe. Znaš, i dođu ljudi koji nose naočare kod nas na radionici gde je korekcija 130%. Oni nose dvogled na glavi. Jako pogrešna praksa, jer ti stimulišeš svoj sistem, jer oko služi da se adaptira, oko nema izbor. Ti staviš taj veštački prozor kroz koji gledaš, ti imaš dioptriju recimo minus 4, ali nosiš minus 4,5, oko će poprimiti minus 4,5 dioptriju zbog pogrešnih naočara. Viš, to je, na primjer, moje neko sjećanje kad sam nosio naočare, svaki put, pošto se meni smanjivala dioptrija tokom godina. Da, jer je plus. Jer je plus, da. Mene je svaki put, odem kod lekara, na primjer, na godinu ili godinu i po dana i on mi da manju dioptriju. Mene tih prvih dva dana... Baš nešto, kao da je čudno, znaš, ono, vratim i stare naočare, mnogo bolje funkcionišem, iako je on ustanovio da ima manju dioptriju, i stvarno jeste. Ili, na primjer, kada menjam dioptriju, obično se prati ta glavobolja koja se prati prvih par dana, ono, to je nešto, to sećam se kao klinac, sećam se toga, da. Ono što hoću da kažem, baš ti si bio super klinac, zato što ti sam znaš. Znaš, ne zna optičar, niti ja znam za tebe šta ti vidiš. Ti si taj koji zna. Da. Samo što se pravi greška u procesu, i to mislim da prvi put govorim evo kod tebe u podcastu, kod samog načina određivanja dioptrije kada se radi samo na mašini. Ja kad pitam učesnike koliko traje sam pregled merenja dioptrije, oni kažu 2 minuta, minut, 5 minuta. Znači ono, sedneš, mašina kaže klik, ajmo, hvala, doviđenja. Naše oko ima sposobnost da vidi sa više različitih dioptrija. Mi nismo roboti koji su naštelovani na plus 3 ili minus 7. Mi imamo sposobnosti tokom dana, dioptrija ima svoju varijaciju, kao što ima kilaža, niko ne voli da se meri uveče, pogotovo ko je jeo burek. Da. Tu smo ga nadrljali. Ali kažem, važno je da ljudi znaju, kada idete na pregled, zahtevajte da on traje 30 minuta.
i da se ne radi samo sa mašinom. Mašina je sjajna, jer bez mašine se ne može ustanoviti koliki je astigmatizam, na primjer, kod tebe. To nema drugi test. Dakle, mora mašina i da bi znali koliki je on, kolikog je stepena. Što se tiče dioptrije, da bi se odredili koja je za tebe prava, je li 0,5, 0,75, 1 ili možda 1,25, ti svaki put kad se stave one naočare i probaju oni staklašca sa dioptrijama, treba da posediš sa svakom dioptrijom 3-4 minuta, jer ne možeš da proceniš ako se brzo menja. Jasno, nije jasno, ajmo novo, jasno, nije jasno. Jasno, nije jasno. Pogrešna praksa. A masa ljudi plaća preglede, tako da kad već plaćamo pregled, tražite uslugu da bude adekvatna. Da, ja vidiš, ja se, pošto sam ono, kao klinac bio, to su, na primjer, bile na ono 89-a, 90-a, kad su meni ustanovili i kad sam ja prvo zatvarao svoje oči sa tih, koliko, 4-5 mm-hmm. godina. Ili manje, ja sad ne sjećam se, ali znam da mi je deda pravi ono kao gusarski, ono, da imam zatvoreno jedno oko i tako dalje. Ja se sjećam, tada nije bilo, bilo je tih aparata, ali ne, uglavnom su svi ti doktori, baš to što ti kažeš, gledaš u ono, da li je u ovu stranu, u ovu, na gore. Mi spadamo u srećne generacije. Ja ću to reći, nekad što tehnologija napreduje, zaboravim onaj ljudski faktor, da. Ljudski element. Kod dece, pošto si ti bio drago, dete, pogotovo deca koja su mlađa od 7 godina, dete ne zna šta može da vidi. I dete ne poznaje koncept kristalno jasno i vidim da pročitam, ali je mutno. I ako optičar ne provede dovoljno vremena da ti objasni šta tražimo mi tu, jel? Da li ti gledaš medu, zeku ili gledaš slova, je sasvim nevažno, ali dete mora da razume te neke nijanse u kvalitetu da bi odredili dobro dioptriju. Jer često nam dođe, pa sigurno 60% dece na radionicama uzrast 8 do 12 godina dođe s prejakim dioptrijama. Mm-hmm. I to prejakim za poviše dioptrije, koje nose godinama, jer dete ne zna razliku. To je ono, boli te glava, navići ćeš se. Hoću, ali po cenu kvaliteta svog vida. Jer opet oko mora da razvije dioptriju koja je u staklu da bi mogao da gledaš kroz to. Da. To je stvar bezbednosti, to je stvar fizike, to nije stvar hoću, neću. Ajde ovako sada. Volio bi da mi malo pojasniš, pošto sam skapirao da je cijela ova metoda izlečenja, ajde, nije izlečenje, ne, no, oporavka vida. Oporavka vida. Tako, prirodno. U suštini spona između aparata i mozga. Mm-hmm. E sada, ono što me prvo zanima, što ja, na primjer, nisam znao sve dok nisam imao daljinsku detekciju. To je predmet na to jest ja sam završio geologiju i to je predmet koji je meni bio strašno zanimljiv, zato što ti dobijaš dve fotografije snimljene iz aviona, mm-hmm. i aparat je takav da ti odvaja ti pogled jednog oka i pogled drugog oka. I ti te dve fotografije kada spojiš za 66% ili 33%, mm-hmm. Sad sam zaboravio, ti dobiješ trodimenzionalnu sliku. Jel da? Mm-hmm. I ti faktički, kada gledaš, tebi je vrh brda ovde. Ti možda vidiš rased, slojeve. Da, da. Znači, neverovatan jedan predmet. I onda ti na osnovu toga, kako gledaš, ti crtaš sve te neke stvari, mm-hmm. koje smo mi morali, gde je pad, kako padaju slojevi, kako, da te sad ne zamaram strukom. Ali ono što mi je tad bilo zanimljivo jeste što smo mi imali uvod za taj predmet je bilo kako u suštini naš aparat, to jest oči, prave trodimenzionalnu sliku. I to u suštini je razlog zašto mi imamo dva oka, a ne jedno. Tako je. Jer tako mi je. Da imamo jedno, mi bi imali dvodimenzionalnu sliku isključivo. Tako je. I onda me sad zanima da malo uvedemo ljude u taj ceo aparat koji sačinjava sliku, kako mozak vidi sliku i tako dalje. To bi volio da malo objasniš, da bi mogli da uđemo u celu priču koja nam je danas tema. Mozak sliku vidi naopako, zapravo ne mozak, nego naše oči vide svet naopako. Zemlja je gore, što kaže drveće, jel visi od ozgo. Međutim, mozak je izuzetno moćan. On kaže ovo nešto nije logično i samo okrene sliku jednostavno. Da skratim ukratko. Ali ono što je ovdje tema i zaista si u pravu, ako i postoje osobe koje imaju lenje oko ili strabizam i koriste samo jedno oko za gledanje, iako su tu dva, ali jedno uopšte nije uključeno. Ne učestvuje. I zašto se to dešava? Evo, znači, ono što ja kažem učesnicima radionice, vid je 90% umu. Oko je samo aparat, možda 10% zaduženo za to koji treba da je tu, neophodno je da je tu, naravno, ali sav posao radi naš mozak. Mozak je taj koji procenjuje ne samo oštrinu slike i radi taj ono, kako kaže, fine tuning, jel? Nego i procenjuje dubinu, procenjuje prostor, razvijamo razne druge veštine koje postoje vezano za naše oči. Ne samo to jasnoća koliko je slika oštra, sve zahvaljujući mozgu, i to se razvija kroz odrastanje. Mi kao beba vidimo tu. Mora mama da uđe ovdje da bi vidjeli, a ti si. Tako da boje se tek vide nakon 6 mjeseci, dakle, i tako dalje.
Mozak je taj koji, ako oči ne funkcionišu dobro ili dioptrija na jednom oku raste više u odnosu na drugo, ima tendenciju da to oko isključi. To oko se često zove slabovido ili ambliopija. Kada se to desi, osoba koja ode, na primjer, u bioskop i hoćeš da staviš one naočare da gledaš 3D film, a ono Superman ne iskače iz ekrana na tebe, nego je samo slika mutna i mračna. Tako je. U stvari. Tako da, da. Dok god oba oka ne funkcionišu zajedno i ne gledaju sinhronizovano na istoj udaljenosti u isti predmet, da li je to loptica, da li je to čaša, da li je to bilo šta, pogotovo u kretnji, dešava se da im postoji takva greška. I to su ljudi koji imaju problem sa koordinacijom očiju. Ali da, mozak je nešto što je najmoćnije upravo u nama i mozak nije istražen uopšte kao područje, da se razumemo. Ali ono što jeste istraženo je da oči troše 40% energije mozga na dnevnom nivou. Samo za funkcionisanje. A oči nisu vitalni organ. Apsolutno. Koliko je to interesantno u stvari. Tako da, eto, to mozak apsolutno neophodan i kad se rade vežbe za oporavak problema koordinacije, to su vežbe za mozak, nisu za oči. To je interesantno. Tako da, ono, u suštini. Da. E, dobro. Što me sada interesuje? Interesuje me koji je razlog zašto ja, na primjer, na jedno oko imam 0,5, a na drugom imam 1. Na primjer. To je vrlo uobičajeno, da postoji razlika u dioptriji. Vrlo retko zapravo postoje ljudi koji imaju istu dioptriju na oba oka. Nekada je to stvar merenja kod optičara. Ljudi odu kod dva optičara, dobiju različita merenja i pitaju se koja je moja dioptrija. Ja kažem, bilo koja s kojom se tvoje oči osjeća udobno. Aha. To je ono što je važno. Znači, ti znaš. Jer ne smeju da postoji ono što kažeš, bole me oči, boli me glava kad stavim naočare i treba da se navikavam na nešto. Ne, to nije dobra praksa. Razlika je normalna. I obično postoji, kod mene levo oko bilo dosta slabije, u dosta lošijem stanju i glede dioptrije i glede energetskog nivoa, bilo je poluzatvoreno. Znači, tada da me vidiš iz tog vremena, oči su bile na pola koplja. Kao da sam sad se probudila. Jednostavno od umora i zamora, između ostalog. Jer dosta ljudi, ono, ne znamo, dok nam telo ti govori svo vreme, jel, telo ti javlja, boli me vrat, bole me leđa, ali neko ignoriše dok se sav ne iskrivi, a neko kaže, ajde da uradim nešto po tom pitanju. Tako da, razlika u dioptriji nije ništa nenormalno, zaista. Mislim, ne mora da bude opšte toliko loša stvar, ljudi to shvataju tragično. Velika razlika je problem, ali ta oscilacija od 0,25, 0,5... Ali zaista, za koji razlog, zašto se to javlja? Zašto jednostavno, jer sećam se kad sam ja bio mali, oni su meni zatvarali zdravo oko. I ja sam faktički, sad zaboravit ću da li desno ili levo, ali nije ni bitno, u svakom slučaju znam da mi je to desno, ajde kažemo desno, bilo zdravo, koje mi je bilo zatvoreno, a ja sam levo morao da vežbam, jer su oni, jer vjerovatno su oni to ustanovili u nekom ranom periodu, kaže mama da sam se ja previše približavao televizoru. Da, da. I onda su oni meni, i mene sad interesuje kako je to moguće ako su meni ta dva oka u mojoj glavi. Jeste, u mojoj glavi. Zašto su različni? Zašto oni moraju da budu različni? Znaš šta, zatvaranje oka flasterom. Ono, to zoveš flaster ili gusar, da, ovaj, da, da, dobro, ili da, pogračice, bilo, ili da. Kako neko, ljudi imaju razna imena za to. To je problem gde jedno oko ne radi kako treba iz aspekta koordinacije. Nema veze s dioptrijom. Ne može tako da se reguliše dioptrija. Ne može ni koordinacija. Flaster služi kada jedno oko nije u osi. Ne stoji. Oči ne rade zajedno. Kad ja sad pomeram prst i ti pratiš prst, oba oka moraju da idu levo-desno zajedno, bez da jedno odustane ili bez da ono beži pa da stoji parkirano u nekom uglu, što se dešava kod ljudi koji imaju problem s koordinacijom ili strabizam ili lenje oko. To je praksa koja tome služi. E sad, flaster kao takav je pasivan pristup kod je stvar u stvari pokriješ dobro oko, ne bi li naterao ovo koje je slabije, da, šta da. God lekari zvali slabije ili optičari, slabije u smislu dioptrije ili slabije u smislu kretanja funkcije, pokušavamo da ga aktiviramo. To delo je zaista u obeshrabrujućem malom procentu slučajeva, jer jednostavno cilj da oči rade zajedno je da oba oka budu otvorena, ne da ono fiksiraš jednu ruku da bi druga radila bolje. Tako da mislim da je to je... A i to je za decu, ne za znam... Za decu je to je maltretiranje dece. Ja smatram tu jeste, praksu mislim, ekstremno. Ja se sjećam, meni je to da, ostalo, da. Ja sam to stalno me nervirao, jer to su leukoplasti koji su ti zalepljeni ovako i gaza koja ti je na oku. Mislim, to je, malo prijatno. Naš, kada se to nosi par sati dnevno, pa još i nekako. Ali postoje slučajevi gde se nosi 5-6 sati ili maltene celodnevno, gde ti hodaš okolo, mislim, zaista bez jednog oka, što je jako neprijatno i nebezbedno na kraju krajeva. Da. Baš sad kad smo pomenuli decu, vidim da su vaše radionice za decu od 8 godina, ali
ja evo imam i slučaj u mom vrtiću, moj drugar iz osnovne škole ima dvoje dece i oboje nose naočare, jedno je u jaslama, znači ima godinu dana, ili malo jače u stvari od godinu dana, a drugo je sad otišlo u vrtić, znači ima 3 godine. Šta možemo da kažemo tim roditeljima, pošto oni... Ne, definitivno ne mogu, možda sad, ili možda i mogu, ne znam, sad ćeš mi reći. A razlog zašto deca treba da imaju 8 punih godina, jer dete je to koje radi vežbe. Znači, aha, roditelj može da bude uzbuđen koliko hoćeš, ali roditelj ne može ništa da uradi. Dete je to s kojim ja radim i koje mora da razume, da ima, da je dovoljno odraslo da se nas dvoje razumemo i da ja mogu da se oslonim na povratnu informaciju deteta. Jer dosta dece znaju i sa 8 godina da se igraju. Da. Šale se, znaš, pitaš ih nešto, oni jednostavno to shvataju kao igru. Tako da zrelost je ta, odraslost deteta je zapravo ovde tema. Ne fizički ili bilo šta vezano za oko, nego prosto saradnja mora da bude na mestu. Zato sa mlađom decom je teško raditi. Svoj deci mlađoj od 6 godina niko ne može da utvrdi dioptriju tačno. Znači, zato misliš da oni ne treba da nose naočare? Moje uputstvo, za baš ono što kažem roditeljima, zaista i savjet i što bih ja uradila u tom primjeru, je moraš da vidiš kako tvoje dete funkcioniše bez naočara. Ako dete ne primiče knjigu ili svesku, ako crta ili piše već u kom je uzrastu, ono jako blizu, nego može na normalnoj udaljenosti da čita i piše, a to je udaljenost njihovog lakta, tipa stavim tu papir, stavim rukicu ovako da bi deca razvila naviku da ne rade to, jer kad uzmu mobilne telefone, svi od uzbuđenja ih primiču jako blizu. Dakle, ovo je udaljenost na kojoj se radi. Ako dete može da gleda TV, svoj crtan ili šta je već interesovanje sa nekih 1,5-2 bez problema, i ako detetu kažeš vidi avion na nebu i dete pokaže avion, smer gde je avion, vaše dete nema problem. Ako hoćete da testirate za sa decom koje su nešto krupnija, koja neće da, da progutaju stvari, uzmete šaku klikera, bacite po podu u sobi i kažemo ajmo da tražimo klikere. Ako dete iz jednog ćoška sobe u drugom vidi taj kliker i ide precizno prema njemu, vid je dobar. Jer optičari su u vrlo nezahvalnoj poziciji, nekako rekla bih, baš zato što su deca jako male, onda se više zaključuje šta oni vide. Ne može mašina da zna šta ja vidim. Uh-huh. Ja ću da kažem s tom mašinom, ali ova mi je dioptrija bolja od ove. Neće mašina da odluči za mene, ja sam živo biće, nisam robot. Pa dobro, i mašina i ne može, ako se sećam ti kada ono, moraš da vidiš kad ti se kuća preklopila, kada ti se nešto to dete, mislim, ne može jasno... Vrlo je za njih apstraktno, tako da u tom smislu puno se greške pravi. Imala sam mamu jednu koja mi je pisala, dete ima 16 mjeseci, dioptrija minus 11 na jednom oku, minus 1 na drugom. I kažu da nosi sočivo. To ni podrazno. Nemojte deci davati sočiva, zato što oko ima rok trajanja kada je u pitanju mogućnost nošenja sočiva. To dete će do 30. godine će oko stradati od nošenja sočiva. Neću da pričam o infekcijama, o tome kako je tu higijena moguća s malim detetom, ali ja sam mamu pitala, jel vaše dete može se popenje u stepenici ni stepenice da siđe? Dete hoda, već i sve. Ona žena mi ga je čak snimila. Kao evo gledajte. On sem što se pridržava zato što je malo još, što kaže, malo mi je, malo je trapav, još sladak. Dete je sišlo, popelo se, uzme igračku, igra se. Normalno funkcioniše. Znači, morate pratiti kako vam dete funkcioniše. Samo ako je potrebna podrška dioptrijska, to mahom nije potrebno. Deca ne voze automobile i što kaže, ne rade sitan vez na blizu. Mislim, najviše što mogu da rade, eto, igraju se s igračkom. Da, ali da li time pišu. Ako... će se pokvariti nešto. Tako je, da. Apsolutno ne. Apsolutno ne. Znači... Apsolutno ne. Jer deca ne koriste svoje oči za rad na kompjuteru, kao što pričam taj uzrast 6 godina i mlađi, do 7. godine suštinski, kad se kreće u prvi razred ili neko predškolsko i tako dalje. Kad se krene u predškolsko, već dete ume lepo da komunicira, da priča. Ali ovo kad si mi rekao, baš sitna deca, godinu, 2, 3, 4, čak i 5, tu je mrka kapa. Ne može da se pokvari vid. Mislim, da. On će da ide tamo gde će on da ide, sa naočarima ili bez. Uglavnom tako biva. Naočare sve što mogu da pomognu je pod uslovom da se da adekvatna dioptrija, a to nisu one prejake što smo rekli, da. Nego odgovarajuće naočare koje ostavljaju malo prostora i našem oku da radi. Jer ti ako nosiš naočare koje daju 100% korekcije, tvoj sistem ne radi ništa. Naočare preuzimaju ceo posao, tvoje oči su samo tu, jel otvoriš oči i to je to. Naš sistem ne sme da se ulenji na taj način, moraju oči malo da doprinose. Koliko mogu. A to je neka korekcija koja se preporučuje i koje savjesni optičari, kakvih naravno da ima, daju korekciju na 90%, ne na 100%. Da bi oko moglo. Jer imaš dovoljno dobar vid da funkcionišeš, a sistem je aktivan. To sam ja baš dok sam radio kao spasilac. I to si radio. I to sam radio, da. Sećam se da smo imali neko predavanje, došlo nam je, sad ne mogu setim iz koje zemlje, ajde sad da ne davim, ali suština je bila gde sam ja bio zaprepašćen zašto čovjek nama, spasiocima, priča o naočarima koje ćemo da odaberemo. I
kad sam poslušao celo predavanje, ja sam bio neverovatno zatečen time koliko mi u stvari, dobro, to sam znao i iz prve pomoći, jer mi imamo neke mehanizme kao telo koje samo sa sobom se bori. Kad se posečeš, pogotovo kad su neke velike amputacije, ti ćeš, to je pokazalo da se, na primjer, i vena i arterija zalepi na određenu sekundažu, to znači da sama reaguje na, je, znači ona ne može da izdrži taj pritisak, pa onda, pošto je periferni deo tela, pa je jak pritisak, pa probije to, ali u suštini, kada presečeš venu ili arteriju, ona se sama zalepi kao neki, sama zaustavlja krvarenje. Tako, obrambeni mehanizam. E, tako isto i oči, kaže, i on je nama tu rekao kao, ako bolje vam je da kupite kvalitetne naočare sa kvalitetnom zaštitom, nego da kupite one od 5 eura, zato što one vam prave kao zamračenje, vi opustite oči, koje, a da ne nosite naočare, vaše oči bi se same smanjilo tog odsjaja koje imaš od vodu, od snega, od čega hoćeš. I kaže, bolje ti da nemaš naočare nego da kupiš loše naočare koje će da ti opuste oči, otvore i onda će taj zrak samo da prolazi. Kako je tvoje iskustvo sa tim? Da li su ti se javljali ljudi koji su na taj način oštetili vid? Pa ako dođe do oštećenja rožnjače, obično ljudi ne znaju od čega je. Ako dosta ljudi dođe do oštećenja rožnjače koji nosi sočiva, pa jednostavno rožnjača može na dnevnom nivou da ima nove ožiljke koje ona sposobna da rehabilituje i regeneriše zapravo u roku od 3 dana, ali u jednom trenutku može izgubiti takvu sposobnost. A sunčeva svetlost oštećuje rožnjaču, spoljni deo oka, dok svetlost plava sa digitalnih ekrana oštećuje retinu pozadinu oka. To je razlika. Kad kažemo plava svetlost, to mislimo, na primjer, ovo su nam žuta svetla, ali tako? Da. To nije to, nego baš halogen. Plava svetlost digitalnih ekrana. Dana, dakle, samo digitalni ekrani koji kao takvi su nam jako blizu, ovo nije blizu. Ovo. Mislim, na plafonu ne gledamo direktnu sijalicu u tom smislu, ali digitalni ekrani da. Što se tiče sunčeve svetlosti, da, treba nositi adekvatne sunčane naočare samo kada su one potrebne. A to je, baš kao što si rekao, kada ste pored velike neke površine vode gde je odsjaj od površinu vode, refleksija je velika, kada ste na snegu i kad ste u pustinji. Ali ono, varijanta safari, ne ono, odeš 10 dana na more i kao daj da se štitim, to nije strašno. Ali ljudi mahom imaju naviku i deca i odrasli da nose naočare kao ono, jel, stvar imidža, pa se nosi po gradu, po kafiću, šetnjak prirodom i tako dalje. To ne treba raditi. I onda kažu, jel, osjetljive mi oči, ti si to napravio ili napravila. Da. Oči ne treba da budu osjetljive na to kao što je svetao dan, jer to treba da je normalno svima. To nije nešto, čovjek je stotinama hiljada godina živeo bez sunčanih naočara. Tako da treba malo moda manje, a ono što zašto praktično je potrebno tu da imamo svest. Tako da. Pa dobro, ajmo sada da ovaj deo razgovora posvetimo tvom primjeru. Prva stvar, mislim, krenut ću od pozadi. Ti si od uvijek nosila sočiva, nisi nosila naočare ili jesi? Ja nisam mogla da nosim naočare. To je bila moja želja. Kako sam već vidjela da ne mogu više da poričam. A čekaj samo, da ja sam tebe razumeo da si ti u 20. nekoj godini, jel tako? Da, u 22. godini. Negde. A šta je bilo pre toga? Perfektan vid. Imala sam perfektan vid, zaista. I neobično je da u tim godinama kreće da se kvari vid, ali eto, dešava se. I krenula je polako dioptrija, da ti, što kaže, vidiš što znači da ne polako? Vidiš. Pa vidiš da neke stvari nisu više jasne, znaš, u daljini. Kad vozim, kad prosto, daljina je meni nešto što je bilo problem, ali kao mogu još da se provučem. I onda kad sam otišla na prvi pregled, bilo je dioptrija -1,5 i mali astigmatizam. Nije bio nešto strašno. I meka sočiva su bila nešto što je preporučeno zbog ugla pod kojim taj astigmatizam stoji. Aha, zbog astigmatizma ti nisi mogla naočare da nosiš. Da. Okay. I taj astigmatizam je napredovao jako brzo kroz naredne neke 4 godine. Mi dioptrija, astigmatizam suštinski, onda sam sa tvrdih sočiva kroz neke 2 godine otprilike prešla sa mekih na tvrda, koja kogod je nosio, verujem, većina ljudi su jako neudobna. Nikad nisam naučila kako da ih rukom izvadim iz oka, nego sam imala ono kao kad otpušavaš odvode, znaš, plunger, jel? I time sam vadila ta sočiva. Ali mi je vid bio, kažem opet, korekcija je bila jako slaba. Nije mi dozvoljavalo da funkcionišem kako treba. Tad sam prestala da treniram košarku koju sam do tad trenirala 14 godina. Mislim, jednostavno nije to više bilo to. Da ne pričam, prestala da vozim. I zaista sam to smatrala hendikepom ozbiljnim. Baš je onako hendikepiran kad živiš na Midwestu u Americi i kad moraju da te voze svuda. Nema gradski prevoz. Ne, ja sad već onako ironično zamišljam tebe kako šutiraš trojku, a lopta ono. Da. Kao mešaš face igračima, da nije boja, da adresa, da. Znači to je bilo, daljina je bila užasan problem, jer suštinski meni je jasan vid bio 25 cm od očiju, sve dalje je bilo mutno, tako da.
Znači, ziceri su gadno. Nekako mogli. Ziceri su mogli da prođu, da. E, čekaj, sad me kopka i to tako šarkaška karijera, ovaj, kako se zove, si igrala kod nas preko, gde si... Igrala sam ovde u Beogradu, u Beopetroliju, u Crvenoj zvezdi i onda sam otišla u Ameriku da studiram. Aha, fakultet i pa magistrat i onda smo tamo, na, ja i moja sestra bliznakinje, na fakultetu smo igrale košarku, aha, stipendiju i tako. A čekaj, šta si završila tamo? IT? Završila sam menadžment u ljudskim resursima i master business administracija, business administration. Sad, kod nas ne znam šta to bude, biva, ovaj, ali to mi je ono što kažeš, edukacija sama moja, nema veze sa očima, pa, sa vidom, sa bilo čim. Tako pa kao što i moja geologija ima veze sa tehnikama učenja i podcastom, niđe veze. Ili štampom. Otkrivamo se uvek, znaš, ono, uvek otkrivamo nove stvari. Pa dobro, da, kad sad pogledam, ako si ti 2013. Pa dobro, da, i ja sam tako, znači to je sa 27-8 godina, sam pronašao sebe u nekoj potpuno drugoj smeru, tako da eto. Imamo sličnosti to je, dosta, to je da. To je to. Dobro, nekako mi to i deluje, baš sad iskustveno, sad kad pogledam sa ovih, eto, 37 godina koliko imam, kad pogledam iskustveno, nekako mi deluje da je to period i sad kad gledam neke druge ljude koji su bili dosta mlađi od mene, a sad došli u te godine 27-8, nekako ipak gledam da su to godine kada ti stvarno možeš da rasudiš šta stvarno želiš u životu. Tad imaš dovoljno samopouzdanje. Misliš, a? Da. Da, ja sam ono sa 19 godina nisam znao to, da to dobriš. To. Tad mislimo da smo svi pametni, a nismo. E tako, pametni, fali iskustvo. Užas. Nego da se vratimo na tebe. Shvataš, počinje, znači u 4 godine je tebi porasla dioptrija na... -4. U, čovječ. Da, i astigmatizam koji je bio jačine preko 3, što se smatra, sve preko 2 visina astigmatizma se smatra ekstremnim višim astigmatizmom. I nije ni taj astigmatizam bio problem koliko, opet kažem, treća dijagnoza keratokonus, gde jednostavno ne može se pronaći ugao pod kojim staviti korekciju za cilindar, jer ona ima svoj ugao pod kojim treba da stoji, pogotovo na sočivu koje se pomera na oku, sočivo nije fiksno, da bi mogao da imaš jasan vid i tu korekciju. Tako da sam ja to razumela tek kad sam otišla na svoju radionicu u Ljubljanu davne 2011. Do tad sam se pitala, pa kako ne može, a drugi ljudi vide. Jer ono, sedimo za stolom i ja ti ne vidim oči, a nosim sočiva. Znaš, baš je bilo onako teško za funkcionisati. Svakodne. Ali na što me samo interesuje, pošto je to veliki, mislim, znaš, ti sad kada to pričaš, kao kažeš 4 godine, a to je vremenski period koji nije mali, znaš, to je srednja škola, i da kažemo, znači, taj jedan period, 4 godine koji nije mali. Mene sada interesuje kako, znači, da li mi imamo... kao ljudi, i sad ti malo proprati svojim iskustvom koji imaš, taj pogrešan stav o tome kada dijagnosticirati ili kada uopšte ustanoviti da nešto nije u redu. Jer ja kontam da je tebi prva kapisla bila, aha, okej, okay, evo mi je dioptrija, ne znam, minus, koliko si rekla, jedan, ne? Da, minus jedan, jedan, jedan i po, da. I da si bilo u zonu, pa dobro, ajde, i drugi ljudi nose naočare. Da. No, ok, ja ne mogu naočar zbog cilindra, ok, ja ću taj gde sočiva. Ali onda se dešava taj drugi deo kada tebi porasla dioptrija, a nosila si naočar. To je već bilo za mene toliko šokirajuće, gde se ti pretvaraš iz nekoga koji je bio, ja znam šta znači kristalno, ja sam vid, nisam imala dioptriju kao dete, pa da ne znam šta to znači, pa da mi je normalno stanje da je mutno. Da, da, da. To je za mene bilo jako razočaravajuće, pogotovo što i te operacije nisu neka garancija da će posle biti sve u redu, koliko god se pričalo ovako ili onako, ili lasersko čak skidanje dioptrije takođe može biti problematično. Tako da sam ja bila ono kao, ok, oko 30. godine su mi rekli da treba uraditi intervenciju, da se ne čeka dalje, jer moje oko više nije istog oblika, moja rožnjača nije lepa i sferična, nego je malo šiljatija i čudnija. Zbog toga sočivo, radi se, znaš, ono, fitting sočiva. Posebno sočivo za tvoje oko da ne bi spadalo. Jer ne može bilo koje. I sad onda kad ideš kroz sve te ispitivanja, topografija oka, razno razne preglede koje više možda se ni ne sećam adekvatnih imena, bilo je to davno, ali prosto se onako razočaran si, imaš ono ljudsko, pa kažeš, a što meni? Zašto ja? Zašto da? A onda otkriješ posle x godina zašto ti, jer eto, ti si bio neki materijal za nešto drugo. Iako mi se tada činilo da je situacija bezizlazna i da je to jedini put, jer su sve bile obeshrabrujuće prognoze, mislim tako. Pa dobro, ajde sad da opet udarim neku digresiju. Vidiš, na primjer, tebi da se to nije desilo u tom ekstremu, ti možda ne bi danas radila ovo, nego bi nosila naočare i bila bi neko ko je jedan od par miliona nije, ljudi. Da, nije, mislim, trening vida za svakoga, ja to uvek kažem, i to je sasvim okej. Znaš, ljudi nose naočare,
svakoga. I kažu, i koji problem sa vidom imate? Vidiš, neko nosi, neko, pa nemam problem, nosim naočare. Znači, ako ti to ne doživljavaš kao problem, to je sasvim u redu. Opet kažem, i nekim ljudima je to udobno i što više dopada im se, i to je opet sve okej. Okay. Jer ti da bi oporavio vid vežbama, moraš da budeš neko koji je doneo odluku. Znaš, ono, onda tate razumem, zato što mi je delovalo kao da si rekla nije za svakoga, u smislu ne može svako to da uradi. A ja se razumem da svako može da ispravi. Može svako ko ima probleme. Samo da li ima motivaciju i želju. Tako i da li, tako što je, da si ono odlučan, disciplinovan, jer vežbe se radi ograničen period života. Ne radiš ih svaki dan, ne daj Bože, ja ih ne bi radila, nema šanse. Mislim, ne te ni jedne vežbe. Mislim, znaš, kao disciplina, moram svaki dan da radim da bi imala performanse. Mislim, kao vidi, hoću da otvorim oči i da vidim jasno, nema to variranje. Dobro, video sam u intervjuima da si rekla da si bila ogroman skeptik. Da. I da jednostavno je, mislim, i to sam razumeo, jer pazi, godinu dana ti znaš za nešto što može da ti pomogne, mm-hmm. a ti ne ideš na to. Sad, da li je to finansijska mm-hmm. konstrukcija, da li je baš to što ti kažeš, jer meni to sad zvuči kao ono kad treba da ideš kod psihijatra, kad imaš dijagnozu, ti ne može niko da te odvede tamo, nego jednostavno moraš sam da doneseš odluku. Tako je, šalim se, naravno, ali me interesuje, odlaziš tamo i koji su to neki suštinske stvari koje su tebe kupile. Da li to što ti je prijatelj rekao moraš? Moraš. Ja nisam ni tada donela odluku. Aha. I moj skepticizam je poticao iz toga što keratokonus kao takav nije nešto što je na listi što se rešava vežbama. Sve ovo drugo jeste, ali keratokonus je kod mene glavni uzročnik takve vrste problema. Jer drugačiji je sistem. Iako se poslednji javio. Tako je. I vežbe mogu da pomognu, a ne mora da znači. I pomognu, po mom iskustvu sad već desetogodišnjem kako održavam radionice, oko 60% slučajeva. Mm-hmm. Ne pomognu svima. Ljudi, jednostavno moraš probati da vidiš da će ti pomogne. I ja sam onda bila, ja ne mogu još jednom se razočaram, jer sam inače razočarana, živim 4 godine, što je situacija kod mene takva, 5. već godina u tom trenutku, gde jednostavno nisam mogla da prelomim, zato što nije toliko ni novac, nije ni stvar da ja nisam neko ko neće da se upusti da proba nešto novo, apsolutno ne, nego jednostavno stanje moje, psihičko i raspoloženje je bilo ono kao, jel meni neko može da garantuje? To Aha. pitanje dobijem ja danas od učesnika. Znaš, apsolutno. Dajte vi neke garancije. Lovim ti na čelo garancije. Da mogu da outsourcem nekog da smrša za mene ili da se ugoji, to bi bilo super. To bi bilo dobro, znaš, ono, kao dobiješ posle vežbi, ovako ti lupi na oko, yes, mali pečat, 2 godine garancije. Garancija je naš ono što kaže, da dobijemo znanje i praktično je vežbe, praktično znanje, ne teoretsko. Teorija postoji naravno u okviru treninga, ali daj mi praksu, daj mi kako da pratim svoj progres, kako da znam kad je kraj vežbama, najvažnija stvar na svetu. I to je nešto što ljudi, kažem opet, mora svak da donese odluku za sebe. Odluku nisam donela, da mi nije bilo tog prijatelja, ja Boga pitaj da li bi se ikad odlučila, jer je to prosto bilo u Ljubljani, su i tada bile liste čekanja, gde kao prijaviš se pa će te pozvati kad god, nemaš ideju nikakvu. Otišla sam na radionicu kao, dobro, sad sam tu, ajde da probam. Nisam bila nekog ono, a otišla pa sad ne zanima me i neću i ljuta sam i besna, naravno dobro, da me je zanimalo. Ali je bilo onako sa teškim emocijama, kako da kažem. Znači, pa dobro, ja to kapiram zato što mi svi imamo neka očekivanja. Da. A ti u ovom trenutku si se plašila šta bi da očekuješ. Znači, šta očekuješ, a drugo, 4 oftalmologa kod kojih sam ja do tada išla su mi rekli da je to apsolutna glupost. Aha. I da ja ne mogu da očekujem ništa i da se ja lepo spremam za moju operaciju transplantacije rožnjača. I onda ti kad slušaš, jel, beli mantil, ja poštujem, kažem opet njihovu struku, ali ni oni ljudi nisu dužni da znaju baš sve. Postoji nešto na svetu što ne znaš, što je sigurno, čime god da se baviš. Ali nisam dobila ni od koga od njih, ono, niti podršku kao, ajde otiđi probaj, šta ima veze. I što, to je, znaš, dobro, to ćemo... To je posebna priča, to s čime si indoktriniran i koje su informacije u tvojoj glavi da te neko uverio da to nije moguće za tebe. Mislim da kažem sistemski, da. Ne mislim da je tu neka država, nego jednostavno tebi je programirano da ti veruješ nekim postavljenim autoritetima. Tako je, jer ni ja do tog trenutka nisam čula da postoje vežbe. I sad ti neko kaže, postoje vežbe, idi, radiš, dođeš kući, radiš vežbe kod svoje kuće, a ono ljudi pitao, ima li neka kontrola? I kažu, nema, imaš sam testove i sam pratiš progres. Kako? Mislim, frapantno ti je to jer ljudi uče školu toliko da bi bili, eto, optičar. I to ne malo. Koji znači... se, tako je, apsolutno. I to je, opet kažem, ozbiljna grana, ali ono što je važno, trening vid, da raščistimo, trening vida nema nikakvih dodirnih tačaka s oftalmologijom ili optometrijom.
Nikakvih. Jer optometrija se bavi korekcijom vida uz pomoć očnih pomagala. Mi ne. Da. Posebna grana. Fizioterapija. Koja nema zvaničnu instituciju gdje ćeš ti to da izučiš i naučiš i da dobiješ pečat i diplomu, to što kažeš. Ali ima, evo, Leo Angard koji je moj učitelj, spontano se to tako desilo, ne zato što je on se bavio učenjem drugih, nego bukvalno spontano. Čovjek se time bavi 28 godina, još uvek. ima on već i svojih godina i koliko je sposoban da radi, ali on je neko koji je ono sve dok živi da se postižu rezultati. On sam ima 80 godina punih i kad je bio prošle godine u maju u Beogradu, ja uzmem telefon i otvorim neke naše novine, ono što ja kažem latinicu, nisam baš ćirilicu, i kažem čitaj, jer ako bi se i od koga očekivalo da nosi naočare plus dioptriju za korekciju vida sitnog teksta na blizu, jel, to bi se očekivalo neko ko ima 80 godina. E pa ne on. Dakle, može. Da. Godine nisu ograničenje. Pričam i kod odraslih, ne postoje ograničenje. Dobro. Da znaš, kad budeš, ako ima 80, ako budeš imao problem, javi se. Nema, ja se javljam odmah, nema to šta. Ja, ko se zove, ali dobro, o tom potom. Dolaziš tamo, šta je... koliko je trajao taj u Sloveniji to kad si bilo? Dva dana su radionice traju, da. Kako ti bilo, kakav ti utisak bio posle prvog dana? Si bila na pola puta ili si već posle, ne znam, nekih prvih predavanja tog prvog dana prelomila šta će to da, znaš, i koja je razlika? Ajde, dobro, da. Posle, ajde. Prvog dana se uradi edukacija o tome kako naš vid funkcioniše i da mi imamo kontrolu nad time što vidimo. Možemo svoj vid intenzivno pogoršavati ako to želimo ili ga poboljšavati ako znamo kako, uz pomoć vežbi. I to mi je bilo fascinantno. To je ono, slušaš taj sadržaj i upijaš sve, i to što si 7 sati na radionici, jer gore je bio prevod na slovenački, pa radionica traje drastično duže nego što bi inače da pričamo isti jezik. 7 sati ti upijaš sve i sve ti je interesantno, jednog trenutka nisi zaspao, ono što se kaže. Zaista sam bila fascinirana. Od praktičnih stvari smo prvi dan radili testove vida gdje ti on objasni ovako testiraš svoju plus dioptriju, minus dioptriju, astigmatizam, koordinacija očiju, da li ti oči rade zajedno, sinhronizovano, jer na optičkim pregledima ne postoji test koordinacije očiju koji se radi. To ljudi otkriju tek stariji ili se ne ustanovi dok si dete na vreme. Tako da u tom smislu je bilo jako interesantno i ono kao u tome si, jel? Drugi dan se uče vežbe i dobija se plan, dinamika rada vežbi, koliko vežbi dnevno, koliko vežbe traju, svaka vežba traje minut i po, to nije nešto što vremenski u momentu kad radiš iziskuje neki napor poseban, ali sve uputstva idu taj drugi dan radionice i onda lepo na put ideš kući sa svojim materijalima i alatima sa kojima radiš i to je to. Nisi mi odgovorila na pitanje. Ali želim da baš me interesuje to, zato što koliko sam razumeo, i dalje traju dva dana. Tako je, da. Ok, možda ne vezano, koliko sam razumeo. Vezano, dan za danom. Ali za decom je valjda deca petak. Deca imaju dan između. Petak, tako sam nešto sam razumeo, da. Interesuje me kakva je tvoja emocija bila posle prvog dana. To me interesuje. Mm-hmm. Znači, ti si znala šta će da radiš sljedećeg dana. Pretpostavljam, oni su vam rekli. Ali me interesuje, pošto si kao skeptik došla, prvi dan, i sad si rekla kako si sve upijala, nisi nijedan trenutka bilo ono. Znači, interesuje me kakva je emocija bila tog, to da mi opišeš. Prvog dana smo dobili vežbe relaksacije i domaći zadatak. Znači, završi se radionica, a ti imaš još posla. Onda sam otišla u hotel i radila te prakse kako da relaksiraš svoje oči i vidjela da mi se oči bolje osjećaju. Mm-hmm. To je neverovatno. Znači, to su one relaksacije, što on objašnjava. Postoji ta kineska kupresura što ima na YouTube-u već link. To je ono jedna stvar. Ono što si pričala sa peškirići. Tako je, toplo-hladno se pospeši cirkulacija u očima i postoji vežba energije koja se uči na radionici, koja je onako malo kompleksnija nekim ljudima bliski, a nekima ne. Ali sjajna stvar u svakom slučaju. Tako da ja sam jedva čekala kad će drugi dan radionice da ja dobijem, znaš, jer si nestrpljenje je bilo veliko prisutno kod mene. Znaš, ono kao, gdje je moj plan? Znaš, kao, moj problem je najveći ovdje, niko nema problem koji ja. Tako da bilo je tog ponašanja, moram priznati. Bilo je suza, bilo je svašta. A jer se si primetila u ljudima da su imali veći problem od tebe? Imali su ljudi sa dosta većim dioptrijama od mene. Zaista, s dosta većim dioptrijama i strabizmom. Što bi ja rekla da je jednako ozbiljan problem, jer njima se savjetuju operacije, ne postoji drugo rešenje. Optika nema rešenje za ove probleme, tačka. Operacije laserske skidanja dioptrije nisu rešenje, jer će ti se opet pojaviti dioptrija kasnije. A time što se uradi operacija, dosta ljudi mi piše mailove, dešava se da imaš trajno suvo oko.
Znaš, sad ljudi pričaju, ja suvam i oko od kompjutera, od sočiva. E, da vidiš kad uradiš operaciju šta je suvo. Posebno znači, ćemo to pričati. To je, tako da, eto, da znam. Reci mi, koliko, sad bi ušao taj segment samog sad bih teo da kažem kursa, ali nije kurs, mm-hmm. kako vi to kažete, sam istao mozak. Edukacija. Dobro, da. Koliko se on promenio mm-hmm. od trenutka kada si ga ti slušala i danas kad ga ti predaješ, sem što si ti u ulozi predavača? Ja sam ga promenila. Hvala ti na tom pitanju, jer Leo Angart ima čovjek jedan pristup koji se meni nije činio najadekvatnijim za naš narod ovdje. Ovaj, jer kod nas ljudi vole i da im je interesantno i zanimljivo i da drži pažnju, a vole i da dobiju onako preciznost na kvadrat, što ja kažem, imamo onako mešanu populaciju. Onda smo u tom smislu promenila sam dosta toga u načinu izlaganja, u nekom redosledu stvari koje su se dokazale da su logičnije. I naravno ljudi, što je praksa kod mene, što nije praksa nigde drugde bila, nakon radionice se dobio ono i na e-mail dosta uputstava praktičnih gde sam vidjela kroz godine gde se ljudi zbunjuju. I onda dosta stvari je, što kaže, i otkucano i pošalje se ljudima na e-mail, tako da zaista si, znaš ono, nije kao, bio sam na radionici, bilo je puno informacija, ne možeš sve da zapamtiš, nije ni stvar da sve zapamtiš, zapamtiš šta tebi treba, jer tebi trebaju dve ili tri stvari, najviše, od cela dva dana priče, mislim, pričamo o praktičnim stvarima, jedna, dve do tri vežbe, ne treba nikom više vežbi, prosto je tako. I onda mi je važno da ljudi nakon radionice imaju podršku. Imamo, što to je ono što smo email. U neformalnom razgovoru, da, što si rekla, kad da. Si otišla kući, imala si milion pitanja. Kako da ne? U bilo kom trenutku ljudi mogu pisati, ima dedicirana email adresa, što kaže za to. Ako je negde potreba, okrenemo se i putem telefona da se razjasnimo, jer neke stvari lakše razgovorom nego kucanjem, pisanom rečju, ali kažem, to je nešto što pomaže da je preporuka za radionice, kažem, u Beogradu, preko 40% učesnika na svakoj novoj radionici su došli po preporuci, što je preporuka, mislim, da je najbolja stvar koja može da postoji. Mislim, i da podcast. Nije samo marketing, znaš, a ljudi nisu zadovoljni. Mislim, to je, zato kažem, pa, znaš, dobro, važno ti je da. Da znaš da imaju rezultate, a niko neće da preporuči ako nije zadovoljan. Pa, to je apsolutno, normalno. Apsolutno. Interesuje me, sada bih volio da malo prođemo i kroz neka iskustva koje si imala u smislu, ne sad konkretno imao je tu dioptriju, uspio da ga reši. Ne. Više mislim u tom nekom smislu tog prvog susreta sa ljudima. Kada se oni javljaju, ok, oni su odlučili da će tu da dođu, verovatno da plate, da. Nebitno, ali me interesuje ta neka stvar, zato što eto, aj sad skačem sa teme na temu, u stvari nije ista je stvar, ali kada smo u neformalnom razgovoru pre snimanja pričali o tome zašto, na primjer, ova priča ili tehnike učenja koje eto, ja konkretno propagiram na i kurse engleskog jezika i tako dalje, zašto one nisu kiropraktika, zašto one nisu omasovljene, zašto to ljudi da. Ne konzumiraju u smislu toga da znaš, zašto se u to nema toliko poverenja? E, to iskustvo bih volio da podeliš sa mnom, jer se ja sa time donekle susrećem. Kako da ne? Meni je glavna stvar ta što vežbe za oči, tvorac uopšte metode oporavka vida vežbama, jeste oftalmolog. Dr. William Bates, New Yorkčanin, čovjek žive u tamo 19. veku. Dakle, to postoji, ali ni tada nije ušlo u, da kažem, mainstream tokove učenja, izučavanja o tome. Postoje njegove knjige koje se mogu kupiti dan danas, u kojim je dobar deo vežbi relaksacije, konkretno koje mi koristimo, opisan, vežba za minus dioptriju i tako dalje. Sve to postoji, sve to dostupno. Izvoliš, ono, kupiš, pročitaš i apliciraš. Dosta ljudi nije u tom, što kaže, fazonu samo istraživanja i pronalaženja rešenja, ali nešto što za mene bi idealan svet bio taj koji odeš kod optičara, ustanoviš da imaš problem, imaš ponudu, hoćeš da nosiš naočare, hoćeš da radiš vežbe dve nedelje i da rešiš svoj mali problem. Ja ne verujem da bi se dosta ljudi opredelilo za naočare. Da. Znaš što ću kažem? To je ono što hoću da kažem. Mislim, to je kao i na zapadu posebno, za bilo koji segment. Znači, postoji šta su prosto tokovi financijsko-politički, postoji nešto što... mislim da nema mnogo humanosti danas. Mislim da je humanost pala i tako u suštini treba da bude. Na ono svaku individu, na mene, na tebe, na nekog ko želi da podeli informaciju. Ja nikad ljudi dođu uzbuđeni radionicu, ja sad ću preporučim cijeloj familiji. Reku, nemoj, tu grešku sam ja napravila. Znaš, svi su znali pritom da sam oporavila vidi, sad imam tamo tetke, rođake, ove one koji nose naočare.
a kad mi budemo htjeli da vežbamo, ti ćeš to nama pokazati. Nikad se to nije desilo. Ljudi nekad kad im je dostupna stvar, prosto ne cene. Tako da, zato kažem, trebaš da si odlučan da to želiš. Žao mi je da nije dostupno znanje da ovako nešto postoji. Zato se i bavim ovim. To mi je, imam, jedna je motivacija, ok, radiš sa ljudima, pomažeš ljudima i to je sve super. A druga stvar je samo raširiti informaciju da ljudi znaju da postoji izbor. Ne moraš nikada da dođeš na trening videa. Ali znaj da postoji izbor ako zatreba tebi ili nekom tvom da daš informaciju, idi, pozanimaj se, pozovi, piši, informiši se, reši svoj problem ako želiš tim putem. Uh-huh. Jer dosta stvari, kao što ti kažeš, kao što je učenje, kao što je brzo čitanje. Tako je. Ja sam otkrila kurs brzog čitanja pre 2 godine, išla sam kod Ive Popova, ovom prilikom je pozdravljam. Iva je sjajna. Ja kao, aha, ukapirala sam, ja sad čitam 4 puta brže. Naravno. Mislim, i mnogo brže pamtiš. Tako je, tako znači, je. To mislim, je, ali pazi, to je opet povezano sa vidom. Apsolutno, apsolutno. Način znači, kako ti oči idu po knjizi kada vidiš, ti objasni. Vidiš, o tome bi kako, mogli sada wow. pričamo. Naprimjer, tu je jedan od glavnih stvari jeste razvijanje tvog perifernog vida. Interesuje me kako se na to gleda u okviru ove sad priče. Postoje vežbe i prakse kako da se razvija periferni vid kod onih kod kojih to nije razvijeno. To nije deo treninga vida, to je druga, što ja kažem, disciplina koja se time bavi, ali imali smo recimo na radionici gdje dete konstantno pada. Ima jako malu dioptriju, našao se sapliće kolena i nogice izranjavljeni, to ne liči ni na šta. I mama non stop priča, ja ne znam, on ne vidi. Povezivala je to sa vidom. Ja kažem, ali dete ima dioptriju svega 1,5, 1,75 na drugom oku, to nije nešto gdje ti ne vidiš. Ti se snalaziš u prostoru savršeno, dioptrija 5 i veća je nešto gdje ne možeš siđeš ni stepenice. Ok, ajde vidimo šta se dešava. I sad ono, znaš, kad raširiš ruke ovako da. U potpunosti, moraš da vidiš svoje prste da to tako rade. Je, tako je. E, maletski to tek vidi ovdje. A, periferni vid nije razvijen. I onda smo, tamo par vežbica, tada sam imala priliku, jer su to još bile radionice sa Leo Mangartom, koji je posavjetovao na koji način mogu da krenu put rešavanja toga. To je nešto što se rešava, nije uopšte nešto što je strašno, ali treba znati, opet što kažeš, da postoji rešenje. Da. A ne da zaključuješ da je nešto 10 što uopšte nije problematično. Jer, ne znaš kako, nekako meni kao mladom nekom čovjeku u tom trenutku je, ne znam, otkrovljenje bilo, imao sam ja taj podatak kao periferni vid, koja je to udaljenost kada ti već razbijaš taj periferni, zato jeste taj lakat, to da, što ti pričaš, je, flaša koja ide na glavu i tako dalje. Nebitno koja je metoda udaljenosti, ali mislim da je ovo da. Tvoja najbolja zašto je merljiva, znaš. Da. Ali nekako, ja sam shvatio kako sam ja radio vežbe za razvijanje tog perifernog vida zbog čitanja, jer pogotovo kada se susretneš sa tim da odaljiš nešto, znaš, jer mi smo svi navikli, što ti kažeš da držimo preblizu, tako je, i onda smanjimo taj periferni vid, a kad ga udaljiš malo, ti onda shvatiš koliko stvarno možeš lepo da vidiš. I meni je to bilo veliko otkrovljenje i rekao sam, moram da ti postavim to pitanje, zato što me interesuje da li to utiče na dioptriju u smislu kada neko ima manje razvijen ili neko ima više razvijen. Da li uopšte periferni vid, zato što mi to isto deo, ono, da kažemo, vidno polje. Vidno to je stvari polje, koliko ti je vidno polje. To ne utiče, nećeš u smislu ako ti je slabiji vid. Periferni vid imati veću dioptriju ili brži rast dioptrije. To zavisi od drugih stvari. Sad imam, što kaže, ljudi istražuju još uvek to. To nije nešto što istražuje, si neko reći ovo ti je recept kako se dobija dioptrije. Jasno, jasno. Naš. Ali je taj disbalans u korištenju vida na daljinu i blizinu veliki. Naš sistem se uči mnogo sati dnevno da fokusirano gleda na jednu tačku fiksnu, ako je pričamo to ekran ili knjiga ili sveska, to je nešto što je jako naporno za oči. Astigmatizam, da kažem, ako ga nemaš, a želiš da ga dobiješ, možeš intenzivno da radiš na tome. Mnogi rade na tome, a da nisu ni svesni. Stvarno? To je ona fora gde ono ležiš ovako na krevetu bočno, a tu ti je laptop i gledaš film. Aha, gledaš pod uglom. Gledam pod uglom, da. Ili čitaš knjigu u krevetu gde ti je lampa iza i čitaš pod uglom na ovaj način. Prosto jer ne možeš da staviš naspram očiju, nisi namestio sebi da ti je to udobno. Pa koliko sam ja onda radio na svom. Kod tebe pogotovo kad dva, sam bio mali. I kod tebe 2 monitora. Imam 3. Ako radiš samo to i oči samo rade bočno, neki oči mišići se mogu, mislim, se naprežu više nego ovi drugi. Tako znači da bi trebao smislu. Više one, rehabilitaciju. Peškirići i vežbu za astigmatizam ima jedna jedina vežba. Treba da radiš. Peškirići. Odmah mi dođe Šojić na pamet. Peškirići. Bakin lek. Ovo je bakin lek. Ali vidi, da ti kažem, kada sam čuo to,
u podcastu i tako dalje, u nekim intervjuima tvojim, ja sam to povezao sa veoma jednom, kad sam trenirao veslanje, sećam se, i trener prvo što nam je rekao, kaže, ako imate velike upale, dođite kući, sednete u kadu ili pod tuš i idete topla, hladna, topla, tako hladna, je, tako po je. Mišiću. Što, a u suštini ti, mislim, ne znam, to je sad pa moja logika. Pa i tuširanje toplo, hladnom vodom inače kao tako pospešuje cirkulaciju, mislim. Da, da, ali hoću da kažem, ali... da, ali on je pričao na bazi, ako imaš sad, ne znam, upalu, da. Trčali smo, imaš upalu, ne znam, mišića, nogu, ti to ideš i peglaš toplo-hladno. I onda shvatim da u suštini nekako moja logika jeste da u očima ima brdo nekih mišića koji isto tako mogu da budu upaljeni. Kako da, da ne, ima ih 9. Da. <Svako mogu. laughs> Da, i onda da. Mi je nekako potpuno jasno da ako taj neki mišić jednostavno ne može, znaš, kao kad imaš upalu pa imaš taj, kako da kažem, imaš manji opseg koji možeš da uradiš jer te boli, tako pretpostavljam u oku, samo te možda i ne boli. Kako da ne? Jel ti znaš da ljudi na radionici kažu, ja kažem, ko bih rekao za sebe da ima umorne oči? Dignu ljudi ruke. Ja kažem, a kako izgleda odmorno oko? Niko ne zna odgovor. Znaš, zato što ti ne misliš na svoje oči. Znaš, to nije deo tela gde si ti naučen da se time isto treba baviti u nekim trenucima. A intenzivno se opet koriste. Gde, opet kažem, digitalni ekrani crpe energiju, naočare crpe energiju. Oči imaju svoju energiju, svaki deo tela ima svoju energiju, zato postoji vežba energije baš da pomogneš očima. Ja kažem, odmorno oko je oko koje ne osjećaš. Šta to znači? Nema nikakvog pritiska, težine, nelagode ili, ne daj Bože, bola. Postoje ljudi koje bole oči. Kaže, no, ja ustanem ujutru, stavim naočare i posle 3 sata moje oči vise do poda. To je osjećaj. Dakle, ljudi opisuju na različite načine. Ali onaj ko ima umorne oči, apsolutno topli, hladni peškirići, su nešto što to rešava. Kako god ti naočare bilo odgovarajući ili neodgovarajući, rešit ćeš se barem umora. Jer nekad san nije dovoljan da se ni telo rehabilituje. Znaš kad kaže, ustanem umoran. Znači, nekad jednostavno fali još nešto što trebaš da uradiš za sebe da se dobro osjećaš. Znači, na primjer, priča jedna koju si ispričala, koja mi je bila baš čudna, to je bila ta neka devojka koja je bila student i gde si pričala da je ona posle, ne znam, sat, dva morala da legne da se odspava. I meni je to upalilo neku lampicu u glavi, čoveče, koliko oči mogu da utiču na, ne sad da li si ti funkcionalno kao biće, ne u tom nekom smislu, nego koliko mogu da te izmore da ti možeš da legneš i da spavaš, čoveče. Tako je. Ona je devojka, njen osnovni problem, najveći, znači pored dioptrije plus 9, je strabizam. Gde jedno oko nije u upotrebi, a kad se ono uključi, što kaže, brlja rad drugog oka, pa prebacuje s jednog na drugog. I sad ti hoćeš da čitaš. Devojka studira medicinu, šta god da studira, šta god da hoćeš da čitaš, manje više to šta studira, nego hoću da čitam tekst. Krenem da čitam jedan red, oko uradi svoje, jel, ludilo, nastavljam da čitam tekst u trećem redu ispod, četvrtom, gubim kontekst. Svaki put moram da nateram oči da budu fokusirano na stranici. Ili nekad čitaš u dve ravni. Jedna je iza, druga polovina stranice je bliže, slova su krupnija. Ne možeš da prelaz uopšte napraviš. Kad se to dešava kod dece, to je mnogo strašnije još, jer ona devojka barem zna da ti objasni šta se dešava. Postoje učesnici koji čitaju jednu po jednu reč. Po 3-4 sekunde za jednu reč. Naše oko, mi ne čitamo slovo po slovo, naš mozak ima sliku. Dakle. Reč, kuća, idem dalje. E, oni bukvalno čitaju jednu po jednu reč, jer je enorman napor je potreban da se oko fokusira, da to što ja hoću, da ga vidim i da stignem da ga pročitam. To je neverovatno. I ona stvarno... U suštini taj, njoj taj, kako si rekla... Strabizam. Ili razbija uopšte trodimenzionalnost. Tako je. Ona nema uopšte igra, slova igraju po stranici. Znači, to je nešto što je bio problem. Zato što nigde nisi završila njenu priču. I onda me sad ima na web sajtu pod priče učesnika. Ona je radila vežbe, mislim, nepunih 13 meseci. Vremenski, kalendarski, što bi ja rekla. Nije radila vežbe svaki dan, niti je to moguće, jer pogotovo kad si na faksu, mislim. Da. Ona je radila 2-3 dana u nedelji raspustima i kad ima nekakve pauze, radila više dana, tako da ne znam da li je bilo efektivnog rada vežbi između negde 7-8 meseci. Ali u potpunosti rešila astigmatizam, strabizam i lenje oko, nego dioptriju plus 9. Aha. To u potpunosti. A ona znači nema sad ništa? Bukom... Ništa, apsolutno. Ne znam koliko mi je ljudi došlo iz njene familije, ljudi koji su je znali, jer ti kad znaš nekog tako, kad je ona mogla, mogu i ja, koji imam samo dioptriju, na primjer. Da. Tako da, ona mi je samo jedan primjer ovako, jer ja uvek imam bojazan da li će ustrajati.
Jer potrebno je dosta vežbe u takvim primerima gdje je pa ekstremna vidim, mislim, dioptrija. Ti si rekla da si 3,5 mjeseca. Da. Ja razmišljam, ajde da ti uhvatiš sebe, da razmišljaš šta si ti konstantno, sem odlaska na posao koji ti donosi financijsku neku konstrukciju, šta si ti uspeo da u svom životu promeniš i da budeš istrajan u 3,5 mjeseca. Ja verujem da svaki čovjek ne može da nabroji dve, eventualno tri stvari koje je uspeo da u tokom vremenskom periodu istraje. Ovaj, pa čak i ako je to za njegovo zdravlje, jer mnogi ljudi prelaze iz gojaznosti u umršavljenje, pa im se vraća, pa a da ne pričam... Nađu neke stvari koje te ometu u tome. Pa ne samo to, nego imaš i ljude, sećam se ja i moj pokojni deda, njemu je bilo zabranjeno da pije, da puši. Znam. I na operaciji, vidiš ga na terasi opet. Znači, bez obzira što je svestan toga, opet je to nešto što je jače od njega. Znam. Dobro. Idemo dalje. Idemo dalje. Idemo dalje. Ček da im samo koliko. E, dobro. Interesuje me sada tvoje iskustvo u radu svemu ovome i kako je došlo uopšte do toga da ti u sebi probudiš, jer evo, ja sam dugi niz godina bio, da probudiš tu želju, u stvari da nastavim rečenicu, izvini, da probudiš u sebi tu želju, da imaš motivaciju da ljude... da ljudima pomažeš. Bio sam u Crvenom krstu dugi niz godina i ljudi koji žele da to rade, znači gledao sam razne, ne samo ne u Crvenom krstu, nego ovako sa strane, ljudi koji žele da se bave nekim dobrim radom, ne mora nužno da bude humanitarni rad, jer on ne iziskuje finansijsku konstrukciju, ali nebitno, uglavnom ulaze u neke stvari radi financija. I ja sam gledao kako to drastično propada iz prostog razloga zato što se na tim ljudima vidi u licu da oni to rade zbog novca i taj fake varijanta je neverovatna. Ali ono što mi je fascinantno jeste da kada ljudi uđu u tu neku priču emocijom, a to se kod tebe vidi zato što kod tvog učitelja, na primjer, to nisam vidio. Iskreno da to ti kažem. Znaš, zato što kod njega se vidi ta neka rezervisanost ka prenošenju znanja. On se šali, on kaže, čovjek, ja sam viking, ja nemam tu emociju kao Jugosloveni, kao slovenski narod. Ok, dobro, pošten, onda ga ne razumemo. Da, onda ga jednostavno ne razumemo. Ali hoću ti reći, kod tebe se ne vidi fake, zato što ti jasno govoriš, nisam ovo ja izmislila, ja sam samo neko ko ovo propagira, zato što želim da veća količina ljudi za ovo sazna iz neke prirodne stvari. A potpuno je normalno da ako ti angažuješ sebe, da je potpuno normalno da posle određenog broja godina i dođe neka finansijska konstrukcija. Da, to mi je nešto što mi je fascinantno, zato što ja pretpostavljam da ta energija koju ti si imala na samom početku je nešto što tebe i danas pokriće i to je ta motivacija kada ti vidiš neko ko dođe sa... U moje vreme se su dali piksle. Piksle, jesu. Sad dođe sa pikslama i vidiš sve te neke stvari i tu rodbinu koja dolazi sa tim ljudima. Jer ja kontam da ljudi koji imaju veći problem, pogotovo kada dolazi do toga da oni možda čak i ne vide, mora neko dođu. Da, oni dođu s pratioca, tako je. Znaš, i onda vidiš da on ono, pošalje Kjevo ili Ćaleta kući kao, yes. Kao ajde čao. Kao ajde beži, idem sam, da. Smestio si me i sad mi si skloni. Dakle, kod njih je ovaj. Da. Hvala ti puno na tom pitanju. Mislim da sam sanjala da me neko to pita. Ali stvarno. Ono što je bilo interesantno kad sam ja oporavila svoj vid, tamo negde april 2012. godine i pričam svima, idite u Ljubljanu, idite u Ljubljanu, idite u Ljubljanu i okej, ajde da zovemo Lea da dođe u Beograd, ja i moj prijatelj, gde Leo nam je neki termin odredio za 8 mjeseci otprilike, jer tada je on bio na svakom kontinentu bukvalno i nemoguće je bilo dočekati taj termin, ali okej, da vidim koliko ljudi mogu da prikupim uopšte za to vreme, jer postoji opet, što kažeš, i financijska konstrukcija, neka barem minimum koji moraš da ispuniš i uspem ja jedva da skupim 23 učesnika koji su meni bili, ja sam bila zahvalna da su oni, znaš ono, nemam website, to nije doba niti Instagrama niti Facebooka, tako barem je, ne za mene koja nisam fan uopšte tih mreža. Ok, ajmo da skupimo te ljude. Ljudi su se skupili, imali smo tada, sam radila u firmi gdje sam mogla da koristim prostor, da smo se okupili, znači ne bi imala novca da platim još i konferencijsku salu i catering i svašta nešto šta ide, jeli, sve troškove. Ali smo tako pokrenuli. Sljedeće godine 40 učesnika su se već popele radionice, pa 45, pa 50, pa 60 i polako to sve je išlo. A čekaj, on je dolazio jednom godišnje ili je dolazio? On je dolazio nekad jednom godišnje, nekad više puta, zavisi. Opet kažem prema rasporedu, jer je on bio rasprodat. Znači to je, jer ja sam posljednja ušla. On od 96. godine drži radionice, ovo je 2013. Znači on je, bukvalno je svuda, jel? Tako da kao, okej, čekaš kao 13. prase, zadnje da dobiješ neki termin. I nekako se dešava da tokom tih radionica
on prepušta meni da pričam jer ja već završavam njegove rečenice. Jer toliko puta smo više ponovili i znam i vidjela sam toliko primjera u praksi i radi on sa grupom. A ti si od samog starta bila kao neki translator, ono? Pa, apsolutno. Dakle, mi smo razmišljali kao simultani prevodilac, ali to nije prošlo srećno, da ne kažem da košta previše. A, jednostavno, ljudi ne znaju kontekst. Nije samo znam reč ili reči, nego kontekst. Kako trebaš da preneseš ljudima absolutno to praktično. I onda je rekao, ne, ti si savršena za to. Kako znaš, ti ne znaš srpski, kaže on. Znam. Samo ti budi pored mene. Tako da smo zajedno držali radionice na engleskom, ja na srpskom, što kaže, isto to i radili sa grupama, kako ih raspodelimo na radionicama. Tako je to sve, taj moj put počeo. To mi nije bio ono što kaže izvor prihoda, to je bilo nešto što ja volim i nisam želela da ono što kaže umre, da padne u zaborav. Znaš, jer kao ko će doći u Srbiju ili neću da pričam sad i tu i naše eksiju zemlje, osim eto Slovenije, gde nekako radionica je tamo od 96. godine, baš imaju dugu tradiciju i tamo je narod okrenuti alternativi možda nego u našim krajevima, ali nekako nikad nisam mogla da odustanem od toga, bez obzira što nekad bilo jednom godišnje i neko mi kaže šta se cimaš, zašta se cimaš, ja kažem ti ne znaš zašta, dakle, ti ne znaš da ti kad staneš pred te ljude gde su ono radoznale oči, te iste oči kakve smo imala ja i brdo ljudi, na primjer u Sloveniji, koja je tvoja sreća da ti njima to pričaš. Tako i je. Kažu, ali ti ono, pričaš malo to na istu priču svaku radionicu. Ja kažem, da, ali nisu isti ljudi. I nije isti primjeri, nije ista šala. Ja se vrlo šalim na radionicama. Ljudi se smeju na mojim radionicama jer ja kažem, moram da vas držim budnim. Nemo da mi neko zaspi. I to i stvarno ljudi budu prezadovoljni, što kaže, tim prvo ljudskim tretmanom. Znači, tako. To nije stvar da ti možeš, ajde sad je super biznis. Znači, sad mene ljudi kažu, o, blago tebi, jel sad su radionice pune. Ja kažem, da, ali ovo je 10. godina. Ustraj ti 9, pa će i tebi 10. biti. Tačno tako. Ili 9. kako god, pune radionice. Tako ali da, zato bilo 3 godine da on dolazi jednom godišnje. Jeste, mislim, gde si to trudio kao da održiš nešto što nije održivo na jednom godišnje. Mislim, baš je bilo problematično. A recimo, jel te on pozivao da ideš negde sa njim preko? Ili? Pa ne, jer on svuda drugde ima lokalne. Aha. Uvek moraš imati lokalnog organizatora. Pa mi sad ljudi pišu, znaš, da dođemo na radionice u Podgoricu, u Makedoniju, Zagreb. Baš naši ljudi pišu na sve strane. Mora se imati neko ko lokalno to organizuje. Jer ne mogu, mislim, ja i mi imamo ovde u Beogradu tim nas 6, imam ekipu koja je tamo zadužena za website, za društvene mreže, za sad je to okej, okay, jeste porastao biznis, ali porasli su naravno i troškovi, to je normalna stvar koju možda ljudi što kaže ne vide, ali i ta organizacija, profesionalizam je nešto na čemu ja insistiram. Inače sam takva bila i u drugim poslovima. A čekaj, neka online varijanta? Online program je u planu da se razvije, apsolutno, jer dosta ljudi, mi radimo online treninge inače, imamo pored radionica i to. Tako da dostupno je u tom smislu, ali ono baš da su snimljene instrukcije i sve, to je nešto što je u planu da se razvije, apsolutno. Jer ne bih želela i da bude dostupnije, ajde tako ću da kažem. Jer nije stvar da li kaže mi šali se moji prijatelji, koji, onda će neko da ti iskopira, reku slobodno. Pa reku, znaš kolika je zemljina kugla. Mislim, znaš koliko ljudi, reku zašto da se ja jedina ovim bavim, jer bojim se da sam jedina. Da, bukvalno ću tako da kažem. Pa nije, znaš kako, To je tužno. Ja nekako, ne znam, kako ti objasnim, u smislu šta želim da kažem, kada kažeš to kopiranje, 10 godina iskustva ili Leovih... Jeste, blizu 30. Znaš, mogu ja da sad da uzmem i da ti meni prođem tvoj kurs. I kažem, znaš, uzmeš ovo, okreneš ovako, uradiš ovu vežbu, uradiš, ali ono što je ključna stvar... koju se slažem sa tobom da ne trebaš ošto da kriješ to. Ne, zato što ti za ovih 10 godina imaš iskustvo da, sada lupam, se pojavi neko ko ima minus ovu dioptriju, ovo, ti tačno već na tako, pogled znaš da. Šta i kako, jer se tebi taj slučaj već ponovio 3 puta, na primjer. A neko ko kreće, barem. Njemu se nikad to nije desilo. Da, i onda zato mislim da svako ko uđe sa tom mišlju da će da te prestigne, bitku je. Vežbe su sastojci. Kao kad praviš kolač, imaš sastojke. Tačno. Evo ti sastojci, šta ćeš ti uraditi s tim? Koji je redosled? Pa kod ljudi se to razlikuje. Neko ima jedno oko plus dioptrija, drugo minus. Pa ima različit cilindar. Pa ima svakakve razlike postoje. I kod same adaptacije naočara.
neko ko je sa visokom dioptrijom, on ne može kao skinem naočare jer radim vežbe. Ne, nego moraš i to da znaš kako adaptiraš, da svom sistemu ne napraviš usporenje. Jer ta moja 3,5 mjeseca rada vežbi bila su, duži je kalendarski period bio, od jedno 4 nešto mjeseca sam ja bila odustala od vežbi. To je, ja kažem to učesnicima na radionici, imaš progres, onda ide stagnacija, ono kao 7 dana radim, nema progresa, 12 dana radim, nema progresa, i onda ja kao, ovo više ne radim, moglo je dovde, sad ne može, jer ti tražiš sebi opravdanje, razumeš, sad kao, ovo je bez veze, kao ne radi, kako ne radi, do sad je. I onda samo time što sam napravila pauzu koju sam ja zvala odustajanje, ja sam odustala od vežbi, ti to ne bi verovao, da si mi video tada bes i ljutnja i sve dovraga, razumeš, nakon te pauze gde samo sam dala svojim očima odmor, što im je bilo potrebno. Si nekad rekla Leo kako si ga psovala ili? Jesam, kako da ne, zato što mi on rekao predugo si radila vežbu, za taj problem koji si imala to je bilo predugo. Aha. I onda mi je rešetao šta si ovako, kako si ovo, kako si ono, pa smo pričali o tome. A ti si odustala bila 2 puta, sam onako razočarano pogledala. Jesam, ali kad su se oči, što ja kažem, onda kao odmoriš se, jer vežbe su rad. Zato postoje vežbe za odmaranje, za relaksaciju i vežbe za rešavanje problema. Pa i kad ideš u teretanu, uvijek imaš dan pauze. Ne ideš da trčiš maraton uveče, mislim, znaš. I onda sam rekao, ok, aj sad da testiram vid, jer imam testove kod kuće, da vidim da li sad se pogoršalo. Znaš, ono kao ona je loš, onaj bad guy u nama. Ono, sumlja. Kao zloća, razumeš, hoće da dokaže sebi da to ipak ne radi. Dođem ja, stala sam tamo dokle gde sam stala. Nije se pogoršavao vid. Tu sam. Gde sam stala, tu sam. Ajde sad da probam malo vežbi i progres je bio tu. Mislim, da, to je... Ajde, dobro, kasnije ćemo o tome. Interesuje me baš ovo sad o čemu si pričala. Koje su iskustveno tvoje, ono što si dobijala od ljudi kao feedback i to je u suštini tvoje blago? Šta je to što je njima bilo najteže, pogotovo tim ljudima koji su morali na duže, znaš, od 2-3 nedelje, onaj koji ima neku manju dioptriju, na primjer meni, ja pretpostavljam da meni za skidanje ove moje male dioptrije bi mi trebalo 2 nedelje, tako je. Ali kada ti sad pričaš sa ljudima koji to treba da rade mjesecima, to je ipak, susreću se sa ovakvim problemama baš u kojim si ispričala. Ok, ti sada daješ taj neki i tu neku povratnu reakciju, to jest povratnu informaciju koju ti nisi imala u tom trenutku gde tebi trebao neko da objasni sa kojim ćeš se situacijom desiti. Koji su to problemi koji se dešavaju u tim? Problemi koje ljudi obično imaju u oni koji imaju veće dioptrije i veći miks problema sa vidom i samim tim treba da rade vežbe duže mjeseci i da ta disciplina bude tu. Ja im prvo objasnim, moraš da nagradiš sebe. Aha. Znači, zato što nekad nismo svesni kako veliku stvar radimo za sebe, gde ćeš se okrenuti 10 godina kasnije i reći, Bože, ja sam do sad mogla biti s nekom operacijom ili nečim ili nositi i dalje naočare, a to je za mene sad prošlost. Kao da nisam nikad, zato što je dovoljno godina prošla. Ali u tom momentu kad si u vatri, jel? I kad trebaš da skendluješ svoje emocije i da organizuješ svoj raspored, da gde vežbe moraju da postanu neki prioritet u tvom životu. Ne mogu da budu ono kad stignem u radiću, jer postoji idealno doba dana kad ih radiš, postoji razmak između vežbi kakav treba imati. Treba da uradiš 10 vežbi koje traju po minut, ali ne jednu za drugom. Znaš, super bi to bilo da ti završiš to u 10 minuta, ideš ti, ali moraju neka pravila i dinamika postoje koja treba se ispoštuje. Kod ljudi koji imaju više problema je to kompleksnije. I onda nekim danima rade jedne vežbe, nekim danima druge. Ako radiš vežbe 2-3 dana u nedelji, imaš progres. To je okej. Ali ako možeš da radiš 4-5 dana u nedelji, imaš brz progres i stabilan progres. Nema oscilacije. Ono, idem napred, pa tačkica nazad, idem napred, pa tačkica nazad. Jel? Tako da i ono što je stvarno važno, ja kažem ljudi, napravite pauzu. To što sam ja, zato što imam i svog iskustva. Napravila sam pauzu 12 dana, nisam uradila ni jednu vežbu. Ništa se strašno nije desilo. Jer ljudi misle, ja sad to moram svake nedelje x dana da vežbam. Ne moraš da vežbaš svaki dan, to uvek kažem ljudima. Ima ih koji to rade, retki su, ali ima ih i koji su prezadovoljni. Tako, jer jednostavno hoćeš to da rešiš brzinski, ono da nemaš neko razvlačenje. A imam i učesnika koji kažu, Gorice, ovih -2 i 2,75 sam radila 2 mjeseca. Ja joj kažem, stvarno, 60 dana si vežbala, ma ne, samo vikendima. Razumeš, znači percepcija ljudi je čudo. Ili imam učesnika koji imaju dioptriju -6, ja sad imam -1,5, ja progledala, neću više da vežbam. Tako da ima nas stvarno raznih, kako to doživimo. Kao znam koja je vežba, znam, samo treba da dovršim, ali neću to sad. Da, da. Nešto mi je fascinantno u celoj priči. I nekako mislim da se i ljudi sa tim bore, što je to nešto neshvatljivo za ljude da nešto tako brzo rešava jedan veliki problem.
u tvom životu. Znači, sada uzmem da je meni dioptrija, ne znam, minus, ne znam koja ili tako dalje. I da nešto meni će kao da reši problem koji sam ja imao ceo život. Mm-hmm. Znači, to je malo... I druga stvar koju ja vidim kao nešto što bi meni bilo sumlja, a to je da... znači, pazi sad ovo. Ja laserski skinem dioptriju i oni meni kažu da postoji mogućnost da će mi se vratiti 0, ne znam, 5 dioptrija. A sad ova meni prodaje priču... Da, ja to mogu sam. Znači, i ne, i da kao vežbam, i plus neće nikada mi se vrati. Ne mora da znači da neće nikada ne mora da znači. To ljudi pitaju, postoji li mogućnost kada oporavimo vid da se opet nešto desi. Imam primere gde su, na primjer, deca, specifično kod dece, 8 do 12 godina, reše problem. Imamo snimljene video testimonijale sa mamom, detetom, cela priča je tu i ono, baš vidiš da je autentično, da ljudi, ono, obični ljudi, jel, pričaju svoje priče, nikakav ovaj pozer i nikakva ovaj starleta. Jel? Ali ono što se može desiti kada dete naglo izraste, jedan dečak nam izrasto 12 cm u godini dana, i desila mu se oscilacija. Gde on primećuje, kaže, ona žmiri kad gleda na daljinu. Reko, proverite se na testu i on umjesto na onom optometrijskoj tabli, jel, gde ono imaš vid 20-20, vid 100%, on vidi 20-30, to je sad 90%. To je dioptrija 0,5 otprilike. Pa to, da. Samo provežbaš malo, vratiš to gde treba. Suštinski. Kažem, oscilacija može da se ali dobro, to je oscilacija u pubertetu. Ne verujem ja da sad, mislim sad, ja sam razumeo da, na primjer, evo, lupa meni od 37 godina, ako sad sredim vidi dođem do to, da mi se on neće vratiti, jer tebi nikada nije... A na primjer, imaš minus dioptriju. Da. Rešiš minus dioptriju, nisi nikad imao plus. Može da se desi da se plus pojavi u 50. godini. Aha. Ali ti imaš svoj test i znaš vežbu. Aha. I ti uopšte nećeš doći u situaciju da ideš kod optičara i da kažeš, ok, mi trebaju naočare ili 0,5 ili 1 ili 0,75. Ne, samo uradi svoje vežbe, jer već jednom jesi. I ono, imam liste od 2013. godine učesnike, imala sam takvih primjera. Zato kažem, može da se pojavi ljudima nešto što nisu nikada imali, mislim, kao što je plus dioptrija. To je tipičan primjer među starijima. Druge da, nemam da, takve da. Ovaj primjer. Operacije. Interesuje me par tu stvari. Evo, konkretno ja imam komšiju. Neću da ga imenujem, da ne bi, jer ne znaju gde mi je komšija, da li mi je ovde, da li mi je u Poleču i tako dalje. Uglavnom, on je uradio operaciju, on je imao, sad ja ne znam koja je njegova situacija, ali, na primjer, ono što mi je zapalo za oko jeste da on stalno ima neke kapi, to je to. I, primjer, on mene nije poslušao. Ja sam mu poslao link ka tvom podcastu kod Ivana. I on jadan komšija je sad prozvan. Štuca. Neka štuca. Ali svakako, nisam uspeo da ga ubedim da pogleda to i on je otišao na operaciju. Interesuje me kako je tvoje iskustvo sa tim ljudima u smislu da li sada, na primjer, evo, konkretno, ne daj Bože, ajde, kažemo da mu se neće vratiti dioptrija. Ali, da, znači, voleo bi stvarno. Ali, na primjer, da mu se vrati dioptrija, da on dođe opet kod tebe. Da li će to što on mora stalno da suzi to svoje oko, što mu je suvo oko zbog toga, da li se tu dešava tu neka promjena, će on ceo život morati da roka kapi da, oči? Da, stavlja kapi. Znaš šta, ako neko ima lastersku operaciju ili mogu da budu laserske operacije rešavanja dioptrije ili operacije rešavanja strabizma ili razdrokosti. To se također radi operativnim putem. Imam decu sa 2-3 operacije koje su bezuspešne i onda čim su na radionici, znači nije bilo uspeha. Ne kažem da su sve bezuspešne, tamo posla, nemam ja takav uzorak, ali za onaj uzorak koji imam na svojim radionicama mi je jasna situacija. Iako imaš takve operacije i dalje si kandidat za trening vida, ako ti se javi dioptrija ili problem sa koordinacijom očiju, čak i kada se ugradi veštačko sočivo, što je često primjer katarakte, ljudi operišu kataraktu, katarakta nije nešto čime se ja bavim, to je bolest oka, ugradi se veštačko sočivo i dalje možeš da dođeš na radionicu i da rešavaš svoju dioptriju, bez obzira što nemaš svoju rožnječu. To je nešto što je važno za znati. Što se tiče suvog oka nakon operacije, laserske, skidanja dioptrije, tu laser prosto skine par mikrona površine tvoje rožnjače i dobiješ tanju rožnjaču. To je fizička promjena, fizičko oštećenje gde ne možeš da uradiš više ništa. I suvo oko je kod većine ljudi prisutno. Suvo oko utiče trajno na zdravlje tvog oka. Jer oko se više ne podmazuje samostalno na način kako to treba. To naravno niko ne povezuje s laserskom operacijom jer problem ćeš imati za 10-15 godina. A na kapi se navikneš i onda više ne pomažu. Pitaj mene. Ja nisam imala operaciju, ali sam nosila tvrda sočiva i moje kapke si mogu da čuješ ujutru kad trepćem koliko su suvi, škripe.
onaj pesak ispod kapaka osjećaš prosto nelagoda ceo dan, do svog budnog stanja ti je nelagodno u očima. To je, ne postoji gori osjećaj, čini mi se kad te boli zub glava, nekako je naviknutiji smo nego na ovako nešto. Tako da bojim se da što se tiče suvoće očiju, tu mora zavisiti od toga, nekih kapi, možda će nešto unapređivati po tom pitanju, ali naš trajno si načinio promjenu na svom oku. Osim one jedne doktorke, posle toga koliko ih je došlo? Posle doktorke, dve sam imala dame. Aha. Jedna je bila oftalmolog baš koja je došla na radionicu 2016. ili 2017. A druga je optičar koja nam je bila na radionici prošle godine u junu. Fantastična, oporavila svoj vid i svi moji učesnici idu kod nje kad treba da adaptiraju svoje očna pomagala. Vidiš ti, ona je... Ja, ona je žena to gledala praktično. Ja sam joj to odmah rekla, rekao, slušaj me. Rekao, ja sam bila kod nje da proverim da je ona stvarno oporavila svoj vid. Znači, nema šale. Rekao, moraš da budeš primjer prvo toga što jeste i ona potpuno razume, baš zato što je žena prošla edukaciju, što zna šta je potrebno, što kaže, sada njenim pacijentima, neki ko hoće da nosi naočare, žena naravno da naočare, ali učesnici treninga vida koji dolaze kod nje, ljudi imaju potrebu za određenim naočarima koje služe za vežbu i za funkcionisanje, da normalno možeš da čitaš na blizu, udaljen za kompjuterom i na daljinu. Dođu kod nje, nema glavobolje, jer ti da odeš tako kod svog optičara, rekao, si lud, šta ovo hoćeš, potpiši da si ti odgovoran što nosiš ove naočare, ili kupi ove moje i ove što ti hoćeš. Ljudi se užasno frustriraju. Čekaj, prođu mi to nije jasno. Katastrofalno iskustvo. Ajde mi sad to objasni. Kakve su ove naočare, a kakve su ove naočare? Naočare koje služe za trening vida moraju da ostave prostor za progres. Ako ti nosiš naočare koje rade ceo posao, odnosno korekciju 100% dobro, to vida, si mi već pričala, ono imaš izoštreno, te naočare jednostavno, ja hoću da dioptrije ide dole, a naočare kažu ne, ti si minus 3. Ja vežbam da mi dioptrije ide 2,75, 2,5, naočare kažu ne, ti si minus 3, jer ti vežbaš 15 minuta dnevno, a mene nosiš 16 sati dnevno. Ti si ono što ja kažem da ćeš biti. E zato ti kažem, mora korak dole da ide dioptrija za 0,25, 0,5. Niže od onoga što nosiš, što se sve opet testira na radionici, jer ja prema mojim testovima dajem uputstvo, ne prema onome što piše na papiru. Jer to može da bude nerelevantno ili ljudi nekad mere pre. Čekaj, ako sam te dobro razumeo, ja sam, na primjer, imam neku veliku dioptriju i krenem sa vežbama, ja svakako moram da... Ti nosiš naočare ili sočiva, sve tako jedno. Je, tako apsolutno. Je, ali one idu... Tako, idu ka nižim dioptrijama. E, ta adaptacija neće da izađu u susret, pogotovo kad je minus dioptrija, kao šta radiš, to ne može da se smanjuje. Ja ovaj posao radim 30 godina i to nisam video u životu. Tako da tu bude stvarno frustracija, jer dosta ljudi odustane jer ne pronađe optičara koji je kooperativan da im da to što im je potrebno ili neće da čuje jednostavno i, mislim, budu silni problemi. Tako da mi to izbjegli ona sad. Pocepala diplomu ili se snašalila? Pa... Ona kad se javila posle sat i po radionici, žena digla ruku i rekla, dobar dan svima, ja bih da se predstavim. A ovi gledaju kao, što ti, vidi koliko nas ima ovde, što si ti važna? Ma ne, nego ja sam optičar. A svi ako gledaju u mene, kako ću ja da reagujem? Reku, ljudi, aplauz i veliko poštovanje za radoznalost da si, evo, došla si da daš šansu nečemu što zvuči, eto, možda nelogično. A čekaj, a ova što je bila oftalmolog? Oftalmolog, ona je imala ozbiljni problem, bifokalne naočare, vid na daljinu, vid na blizu, naočare koji je zadavala glavobolju. Ljudi koji ne vide da čitaju, a ne vide ni da voze. Ti trebaš, a da, ali kako ti sa njima podeliš naočare, mislim? Da. Na pola ima staklo i kroz donju polovinu gleda žena kada čita. Šta, ovo spusti malo na nos, a ovo... Pa da. Naporno je navići se na te nas. Ja sam imao hemičarku u osnovnoj školi koja ima. To je baš dobro. Onako. Neki ne, se naviknu neki. Za nju me interesuje, ona je ipak doktor. Ovaj, kako je ona sad posle toga, ok, oporavila? E, ona je rekla da bi pocepala svoju... Dobro, ljubav. Ali šta je, nije to uradila definitivno. Znači, ona je u penziji već bila, te godine otišla u penziju, tako da je rekla, kažem, šta ćete vi kod nas? Tako sam joj rekla, kroz šalu, naravno. Pa je bila sam kod kolega, niko da mi da naočar da me ne boli glava. Pa rekao, kod nas ćete dobiti naočara dva para, moramo te da izađemo iz tih bifokalnih, jer one nisu, mislim, nisu praktične za adaptaciju, preskupe su, mislim, u suštini. Da. Tako da ova vežba je potrebna i njoj je mnogo brže išao oporavak vida na daljinu. Mm-hmm. Jer si prirodno dalekovid. Taj vid na daljinu, prvo je to bio cilj, pa je prešla da radi vežbe na blizu. Mislim, to je bilo dok je kontaktirala sa mnom, znam da je oporavila vid na daljinu, nadam se da je, mislim, ustrajala žena da oporavi vid na blizu. Sjajno, sjajno. Ali nije uspela vožnja kolege, joj je da... bila muka, vožnja joj je bila. Ali muka. Nije uspela kolege da... Ne. Pa to, mislim, niko normalan i ne radi, znaš. Ne pokušavaš kolegama da menjaš veru nikad.
Ja sam tog mišljenja, znaš. Neko mora da se, što kaže, čujem i rezonira s tobom i razumeš i osjećaš da to, kao što si ti osjetio da treba mene da pozoveš. Pa si bio strpljiv. Ja sam izuzetno strpljiv čovjek. Da. Pogotovo, da, pogotovo kada, zato što nekako, ajde sad ulazim u to, ali htio bih da ti nešto da odgovorim zašto sam te pozvao. I opet napominjem, pričali smo o tome pre ovoga. Nekako mi deluje da vodimo sličnu bitku. Pričamo o nečemu što, konkretno ja, o tehnikama učenja, ja smatram da to treba bude u školskom sistemu. Znači da ti trebaš da uđeš u, ne znam, prvi, drugi, treći razred ili ajde, neka tako bude je, kad nauče latinicu i da im objasniš, bre čovječe, kako se uči. Ti si 8 godina, posle 4, pa fakultet, niko ti, niko nije učio. Jedini postulati za učenje, sedi zagri stolicu. Da. I ni sati. Ono, to mora da traje u nedogled. Mora da traje, vrati, znaš, ono. A oni su napravili školski čas od 45 minuta. Da. Znaš, mislim, niđe vez. Slažem se. A iste stvari i kod tebe. U smislu tvog propagiranja nekih stvari. Pa čovječe, ti se okreneš od ne znam, 10 ljudi, petoro nosi naočare. Znači, tako nije to nešto što je na nivou greške. Da, to je postalo baš i sve više nekako ljudi. Ali to je ovo što ti pričaš. To je tih 10 metara u kocki u kojoj mi živimo. Ja verujem da je to do toga. Da. Znaš. Ono što sam ja, što ima dostupno javno na web sajtu našem www.trainingvideo.com su praktična uputstva testovi videa. Baš zato što ljude, jel, vidiš ovo ili ne vidiš ono, ili da li vidim ili da li ne vidim. Ono, inicijalno kad se pitaš da li mi se čini da mi se kvari vid ili ne, tamo postoji opis i svi alati koji su potrebni da sam testiraš vid kod kuće. Postoje, znači to jednom kad naučiš, to ja kažem, ovo je znanje koje treba se prenosi s kolena na koleno, to što si rekao. Absolutno. Ako može da se uvede u sistem, školski sistem, pogotovo za učenje, apsolutno treba, da to treba odvojiti vreme, a ne na to da li je dete popamtilo sve datume u ne znam čemu, nisam fan. Čekaj, i to je okej. Okay. Nauči ga kako da naučite način. Da tako je. Kako to memorišeš, a da nije agonija i da se prilagodi, jer svi smo individue za sebe. Sjeđeš, mislim, ja i heterogena grupa. Ja i ti smo isti godina. Se tim kad mi daju pesmicu, ono, Gorski vijenac. Ja isto, isto Gorski vijenac. Da me zezaš, čovječe, da će ti naučim ova vre. Mislim, okej, može, ali znaš ti ko je to agonija? To je agonija i ja sam došao do kraja pesme, onaj prvi deo, ma neđe veze, bre. Znam. Slažem se s tobom. To je, što kaže, bitka i toliko si dobar koliko ti to uspeš. Zato što ti možeš na sebe da se oslobiš. Zato sam ja i krenuo sebe, da se bavim ovim, zato što mislim da mediji na ovaj način koji sad ja radim mogu da dođu do određenog broja publike i da možemo da na taj način uz malo love dosta rada i dosta neke energije, pozitivne priče, kvalitetnih ljudi koji će dođu sa mnom da pričaju i da raširimo to da oni, ajde vidim šta Gora radi ili ajde vidim šta Gorica radi. Da. Eto, ovim putem bih teo, pošto si rekla da hoćeš da radite to online, ukoliko ti je potrebno snimanje, evo, ja ću ti pomoći oko toga svakako. Ne, hvala puno, apsolutno i bit će. Evo, ovaj kraj našeg razgovora je nešto što ja obično vezujem za neko lično i emotivno usavršavanje osobe koju sam pozvao. U ovom svetu, pogotovo eto ti čime se baviš, to je nekako spreg neke tehnike, neke nauke i tako dalje, ali opet i neke vida biznisa. Opet, s druge strane, ti radiš jednu stvarno kvalitetnu stvar koja ti daje tu mogućnost što, kako da kažem, biznisi, ajde sad tako rogobutno kažem, ali biznisi ne daju. Znaš, neko ko... proizvodi čašu i ima dosta para od čaša, on ne razmišlja o tome da svakoga dana neko to popije čašu vode i da mu od toga bude bolje. Tvoj biznis tebi omogućava da ti imaš i tu emotivno, kako kažu, usavršavanje. Jest, to znači da imaš i feedback, ali imaš i to da ti, da kako kažem, sad sam malo spletao s rečima, ali nadam se da me razumeš, u smislu da imaš tu emotivnu stranu, ja ovako napredujem kao čovek. Kako da ne? I učiš puno o sebi. Na određenim radionicama, tačno sam prepoznala kod sebe, završi se radionica, ja se osjećam iscrpljeno, ono ideš i legneš, u stvari. Tačno. Treba mi 2 dana oporavak nakon radionice. Zato što dosta je ljudi, ti svima želiš i možeš, jer držim grupe takve velike, bez obzira što ljudi moraju sad sačekati za radionicu, ali ne želim da pravim auditorijum od 150 učesnika gde se nikom ne posvetiš u stvari, tačno, nego držiš grupe. Koliki tako su, da je lično, izvinite, prekinem. 40 učesnika kod odraslih, neki optimalan broj, kod dece 15 dece kad su grupe i to je to. I mislim 15 roditelja, tako da 30 u tom smislu. A slažem se s tobom.
usavršavaš se, rasteš i vidiš kod sebe šta ti loše radiš. Znaš, ne samo šta je dobro, jer kad je dobro, onda se dobro i osjećaš. I onda mi je rekao Leo Angart jednom prilikom, kaže, ne možeš ti da završiš radionicu, se osjećaš mrtvije od mene. Ja sam stariji od tebe toliko. U pravu si. Rekao, kako to da rešim? Jer ja nisam razumela tada šta ja radim pogrešno. Ljudi su zadovoljni, prezadovoljni, ali radiš pogrešno tako što ne razumeš s kog mesta ide to. To ide za ono, jao, daću sve. Moraš taj deo da naučiš. Onda moraš to što ti kažeš, taj, ajde, biznis i širenje sutra nečega ovakvog, na koji način će to da ide, jer pogrešan potez može da napravi veliki problem i da te puno košta. Ne samo, ne pričam samo o novcu, pričam i prosto i o nekoj reputaciji, sa kim radiš i kako radiš. Velika je odgovornost. Ok, želim da to nešto iza mene ostane, pošto ja sad već razmišljam kao da imam ono, zato što je Leo kaže učesnicima, zamislite sada da imate 80 godina. Ono, svi kao, što? Zato što je važno da sa 80 znaš, kad premotaš film unazad, šta si prošao, kakve si poteze pravio i kakve je to rezultate davalo i da budeš ponosan na sebe. Da budeš zadovoljan, da znaš da ti nije život prošao u džabe. O tome se misli na vreme, mislim, o tome se ne misli kad dođeš u 80. To je ono što sam sad i rekao. Baš tako. Tvoj, ajde kažemo, tvoj biznis tebi daje zapravo da napraviš nešto za čovečanstvo, što je veliko. Apsolutno. Naši. I ja sam neko koji uvek volim kreativan rad i volim da, ako mogu, da donosim odluke sama ili sa ljudima koji su slični meni, da nisi ono stavljeno u okruženje gde ipak moraš da pitaš za neku dozvolu, pa nešto koči, pa neka administracija, pa nešto. Znači, toga sam imala kroz svoj radni vek, ajde, tako da kažem, dosta. Jednostavno vidim da mi to ne odgovara, da mi crpi energiju i da ono sve što valja i što imam da ponudim, jednostavno nemaš način i moraš da prođeš enormnu bitku za nešto što je po meni normalno. Tako da onda tražiš sebi okruženje gde ti to možeš i tada znaš da si na pravom mestu. Tako da ono, eto. Hvala ti puno. Uživao sam u ovom razgovoru. Odmah sam ti napomenuo da mi je neverovatno da sa tobom pričam samo sat vremena. Znala sam da ćeš da me tlačiš. Izvini što sam ti uzao mnogo više od toga. Ne, meni je stvarno bilo prijatno. Upoznao sam još jednu izuzetnu osobu. To neću da ti mnogo laskam, ali stvarno jeste. Mnogo sam naučio od tebe, pogotovo što stvarno nekako pleniš mi tom energijom i to je nešto što, ne znam, nekako mi deluje stvarno da ljudi ipak, ono, postoji neka sudbina koja ti kaže, a ovaj tvoj, na primjer, životni, to je ono što je mene u suštini najviše probudilo, što je neka loša situacija u tvom životu tebi na kraju pokazala pude trebaš da ideš. Da. I to je nešto što je stvarno, ja sam sad naježio, zato što nekako, to je ono što sad kažu, ono, one foskule kao posle kiše ide sunce i tako te neke stvari. I uvijek ne znaš zašto je to dobro. To su ono klasične foskule koje ljudi koriste, ali ovo na tvom primjeru je to ono pik. Tako da hvala ti puno. Takođe, hvala puno da si me ugostio i nastavi da radiš ovaj tvoj sjajni podcast. Ja sam presrećna da si me ono pozvao i eto, sadovoljstvo mi. Hvala. Ništa ljudi, vidimo se sljedećeg petka. Ćao.